onda je on tu da prolazi, on je dobio jedan onako aplauz, baš lep i bilo jako onako emotivno i sve to što se dešavalo tamo u Manili je uticalo da ta ekipa bude stvarno kao jedna porodica i veliki broj članova porodica, igrača je bio tamo i onda nekako sve bilo nekako posebno. Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Jao Mile podcast. Evo nas, sreda je tu, mi smo tu, gost je tu, sve je tu kako treba da bude. Pre nego što krenemo, zahvalnost Admiral Beto i Matijašević Vinogradima na sponzorstvu. Molbica, zapratite YouTube kanal da biste bili informisani šta radimo i kako radimo. I kao prošle nedelje što ste imali priliku da vidite, u toku je humanitarna aukcija za malog Vasilija Teslića. Ovde iza mene, kao što vidite, Bogdanov dres i Nikolin sa potpisom. Aukcija traje do kraja septembra. Imaćete u opisu videa sve informacije koje će vas vući na prethodnu emisiju gde sve tamo lepo stoji. Molim vas, učestvujte u ovoj našoj humanitarnoj akciji da možemo da pomognemo Vasiliju da izvrši transplantaciju jetre i da njegovi roditelji mogu da provedu zajedno taj postoperativni period u Italiji. A danas da vam predstavim mog gosta, vama glas veoma poznat. Bilo je zanimljivo čuti ga kad je izgubio glas u polufinalu, je li tako? Darko Plažić je s nama. Darko, dobro nam došao. Bolje te našao. Rekao ti, malo mi je ono neobično da ti mene intervjuješ, jer sećam se ono kad smo se družili, gde je ono bilo u Vitoriji na Final Four-ovima. Tako je, bravo. Da, ali vidjelo se tada da imaš potencijala. Znaš, prepoznao sam ja. Ne, scouting je odrađen još tada i drago mi je što je tako bilo kako je sada, mislim. Mogu ti reći da, što bi se reklo, moderno izblejali smo kvalitetno. Bilo je super. S obzirom da tamo ljudi koje je bio, zna da tamo nema ništa. Nema ništa. Bili smo prinuđeni da se družimo. U stvari, okej, da, prinuđeni jer nema nikakvog programa. Padala je i kiša tih dana. Baš je bilo, u Baski je generalno vreme onako nepredvidljivo i ume da veže, za razliku od ostatka Španije, ume da veže ono kiša nekoliko dana, tako da baš smo bili sve vreme u hali, ono, nas četvorica. Dobar je zanimljiv period. Odatle, šta se zanimljivo, ja sećam da je CSKA pobedio. Ali tako bilo, jeste. To je poslednji Final Four pre korone. Možda sledeća sezona, mislim, prekinuta zbog korone, kad je Efes trebalo, da, kad su videli Efes da će da osvoji. A pre toga, ono, Will Clyburn i ekipa donose CSKA trofej. Mislim, meni je Fernando Buesa Arena, ono, baš mi je jedna od najjačih košarkaških hala u kojima sam bio, takva akustika, onako, baš ljudi vole, vidiš da ono i Rakočević je pričao koliko oni vole tamo košarku, baš je bilo super. Ja sam imao tu sreću da gostujem tamo i lepo je. Da, jeste, vidi se baš. Iako je mala sredina, hala je puna, uvek svi su tu. Je još ono hala na periferiji tamo, znaš, ali vidiš baš da ljudi da nemaju mnogo drugih sadržaja. Pa nema, da, ja ne znam da li imaju neki futbolski klub. Pa imaju Alaves, ali je to jedan od retkih španskih gradova da je košarka popularnija od futbola. I ono, bude i na Alavesu ljudi, naravno, oni se tu stalno nešto bore, druga liga, prva liga. Ali ono, Baskon je baš ponos grada. Bravo, mi smo bili i išli smo i fudbal da gledamo. Ja na kraju nisam otišao, trebalo je da idem, ali nisam otišao, imali smo i karte i sve, ali nešto je zapelo bilo. Mislim da smo mi sa Perasovićem radili neki intervju i to je potrajalo i onda na kraju nismo ni otišli. Ja sam bio turistički, tako da ja sam imao vremena. To je lakše. Ja sad kad me pitaju kako je bilo u Manili, to ću postaviti pitan. Jasno, ako ću kažem, kako je bilo, pa reko vidi za one koji su bili turistički, sigurno je bilo super. A meni, boga mi, baš i nije. Jet lag? Nije. Pa nekako kad dolaziš sa istoka, nije toliko. Kad dolaziš sa zapada je problem. Bar meni. Vraćaš se u vreme.
Pa da, okej mi je kad dolazim sa istoka. Druga stvar, jako je bitan taj detalj da smo dolazili sa ekipom i da smo u cugu leteli. Istorijski let Air Srbije od skoro 14 sati, to je najduži let koji su imali. Wow. Da, nema izmanjena. Stajali negde da se natanka? Ne, ne. Cezaš, može da, dobaci. Može dobaci, taj Airbus može dobaci, kažu nešto 11,5 valjda hiljada kilometara, a Manila je 9,600-700, tako nešto. I baš je bilo onako, bila je porodična atmosfera, baš je bilo lepo. I nekako, jeste stvarno, kada 13-14 sati let, ja sam najviše letao, ne znam, 9-10. I ogromna je razlika u tih 4 sata, zato što, kao, znaš, ono, ostane ti još sat vremena, kao pogledam još jednu epizodu neke serije i sleteli smo, znaš. A ovde, kao, letim 9 sati i ostalo još 5. To jeste malo problem, ali dobro, stvarno je bila baš onako atmosfera domaćinska u avionu i onda je sve nekako brzo prošlo. Pa dobro, raspoloženje je bilo, što bi se rekao, lepo i... Pa bilo je malo, neobično je bilo, zato što, znaš, bio je tu i Boriša, pa malo se vodi računa o tome da se ne ugrozi njegovo putovanje u smislu da ne budeš previše glasan, da ne budeš previše bahat. Bilo je malo tu i opuštanja definitivno i delovalo je da je onako ta tuga jer si izgubio finale počela malo da popušta i da su ljudi malo opušteniji i kao što i treba da budu, ali onda na kraju, znaš, kada već postanu previše bučni i to, onda se malo vodi računa ipak da o nekom kućnom redu, da tako kažem. Ali je bilo onako baš lepo. Baš je bilo kako treba i ti momci su bili fenomenalni tokom celog turnira i onda mislim da i cela ta situacija oko Boriše uticala da ne mogu baš skroz da budu ni opušteni tokom turnira, a onda kada se videlo da i njemu dobro, on je u jednom trenutku čak i prošao kroz avion, pošto ekipa je bila u prednjem delu tamo u biznis klasi, okay. A Boriše je bio skroz u zadnjem delu gde su mu omogućili da može da ima krevet i medicinsku negu znači, i to. Znači, ipak su malo... Jesu, skroz. On je bio skroz odvojen tamo nazad, a mi smo bili u tom srednjem delu. I onda on u jednom trenutku, kada je već poleteo avion i kada je već prošlo neko vreme, kada se jelo i tako dalje, on je krenuo kod njih malo da se druže tamo u biznis klasi. On kada je prolazio kroz taj srednji deo gde su bile i porodice, igrača, i novinari, i stručni štab i tako dalje, onda je on tu da prolazi, onda je dobio jedan onako aplauz, baš lep, i bilo jako onako emotivno i sve to što se dešavalo tamo u Manili je uticalo da ta ekipa bude stvarno kao jedna porodica i veliki broj članova porodica, igrača je bio tamo i onda nekako sve bilo nekako posebno i taj let je bio poseban na kraju i krenuli smo od jet laga, uticalo i to da mi nismo išli tim letom. Mi bismo nešto poleteli, mi smo poleteli recimo u 3 popodne po lokalnom vremenu, znači u 9 po srpskom ujutru. Da nije bilo tog leta, mi bismo leteli u ponoć po lokalnom do Dubaija, nešto, ne znam, 9 sati, pa bi onda 12 sati čekali u Dubaiju, pa bi još 5 sati leteli do Beograda. Tako da jedan ceo dan smo sigurno dobili time što smo išli zajedno sa ekipom i to je onako bilo jako lepo i kao i sve što se dešavalo u Manili, iskustvo za ceo život. Dobro, što ti kažeš, sa ekipom ste se vratili, da nije bilo ove situacije sa Borišom, kapiram da ni taj avion ne bi krenuo za Manilu, da bi mogli, mislim, bezbedno da ga vrate nazad. Da, pa bilo bi možda problema oko toga, da. Moguće da je i zbog toga bilo, ali, kažem, to je Savez organizovao, koliko mi je poznato. Da sad ne dajem neke netačne informacije, ali mislim da je Savez to i platio i organizovao, verovatno pre svega zbog njega, ali činjenica je da je ekipa ostvarila veliki rezultat i da je to sve nešto bilo istorijski i onda je i sam let, kažem, bio istorijski jer Manila-Beograd ne postoji kao let. I ti piloti koji su leteli, oni su jako iskusni, ali nikada nisu imali tu priliku i za njih je to bilo posebno, koliko sam razumeo, taj kapetan isto je veliki ljubitelj košarke, pa je onda dodatno to bilo lepo. Cela posada je bila na finalnoj utakmici.
I bilo je, onako kažem, ja, kao Srbi... Čekaj, oni su bili, znači oni su došli ranije? Da, došli su dan, dva ranije, ako se ne varam. Wow. Bili su viđeni na tribinama. Mislim, kažem, bilo je sve onako, ono, Srbi iz Manile se vraćaju, ono, kao jedna velika, ogromna porodica, eto, tako izgledalo. Pa, pazi, kažeš, jedna ogromna, oni zapravo to jesu i pokazali su i kroz igru i kroz druženje i sad, okej, Boriš jedna situacija, kapiram da ih još više zbližila, da su se ono povezali još više i bolje, tako da... Jeste definitivno, mislim, zvuči onako možda malo i paradoksalno i pa čak i bizarno, ali ta situacija koja se dogodila, ti si igrao košarku, znaš da dobio si sigurno jedno... 1200 takvih udaraca u svojoj karijeri. Jako je mala verovatnoća da nešto tu pođe naopako, ali nažalost desilo se. I mi smo saznali za tu informaciju odmah po završetku utakmice sa Južnim Sudanom. Pričali smo, ne znam, sa Nešom Ilićem i on mi je rekao da Boriša da nešto nije tu baš kako treba. Naravno, odmah tu ide molba da se to ne objavljuje, da ne bi bilo panike i tako dalje, ali znali smo da nešto nije baš u redu. I onda je nastala tamo poprilično vanredna situacija i da ne ulazimo sad skroz u analizu da li bi bilo drugačije da se to desilo, ne znam, u Berlinu, a ne u Manili. Na osnovu mojih iskustava sa Manilom, onako, ti ljudi tamo žive na neki svoj način, za mene možda neprihvatljiv i nepodnošljiv, čak bih rekao, ali to su oni tako žive, mi smo kod njih došli u goste, da li je to uticalo na kvalitet nege, znam da se podigla situacija na vrlo visok nivo, čak mislim da se doguralo možda i do prvog čoveka države cele, koji valjda ima neku tamo kliniku, nešto, wow. Nemam pojma. I eto, na kraju se to završilo kako se završilo. Možda je moglo čak da bude daleko bilo i gore. Profesor Radovanović je tu odradio naravno najbitniji deo posla i Boriša se sada oporavlja, videli smo ga u ostalom i na balkonu. I bilo je sve jako emotivno, ali u tim trenucima kada se to dešava, igračima ne može nikako da bude lako. Ja sam kasnije prisustvovao, mislim, svi mi novinari, a bilo ih je mnogo. Znaš, ono kažu, nisu neka očekivanja od reprezentacije, kao otišli su, ali otišlo je, znaš, Filipini su mnogo daleko, otišlo je 29 predstavnika srpskih medija je bilo u Manili. To se ne dešava ako nisu očekivanja nekakva. Ja sam bio u Kini na svetskom prvenstvu, isto je bilo toliko novinara, tad smo bili praktično najjačan sastav i tada se očekivalo da ono, prošetamo se do titule otprilike. Ovde se nije očekivalo da se prošetamo do titule, ali su očekivanja opet bila velika. I kažem, jedna cela situacija koja je neobična i mi sad dolazimo, ne znam, na trening, dolazi veliki broj novinara i ti vidiš te igrače koji su profesionalni, koji rade svoj posao, ali vidiš da nema osmeha na njihovim licima, jer jednostavno nije sve u redu, nije sve kako treba. Neke stvari su se i opravdano krile od novinara u određenim trenucima. To kada je Boriš izvađen bubreg, to se krilo taj dan manje više. Pa je onda preko Beograda opet informacija stigla do Manile da se to dogodilo. Mislim, juriti takve neke ekskluzive, to je potpuno onako i nepotrebno i ružno. I ok, ja radim u takvom mediju da nama to nije ni primarno da se bavimo takvim stvarima, tako da i ono što sam znao, nisam znao, nije bitno. Ali hoću da kažem da je bilo jedno 4-5 dana onako vanredno u srpskom timu, jer ne očekuješ da se tako nešto desi na velikom takmičenju. Sad opet može da se zalazi u neke dublje analize šta FIBA radi. To što oni rade uglavnom je pogrešno. Evo, prvenstvo je bilo u Kini. Bila je priča da su dobili 40 miliona dolara ili evra da bi se prvenstvo održalo u Kini. Pa onda znamo kako FIFA, koja je opet... Da je veća lova u pitanju. Pa da je nenormalno velika lova u pitanju.
kako oni reaguju i šta oni rade. Ide po ključu nekom, malo Evropa, malo Azija, malo okej, okay, futbal je mnogo veći, mnogo bitniji i tako dalje, ali opet tri vezana svetska prvenstva će se držati u Aziji. Znači, bilo u Kini, pa Filipini, Japan, Indonezija i sledeće u Kataru, da. Jer je novi predsednik FIBA iz Katara. I da. Mislim, malo je bez veze, da se tako blago izrazim. Filipinci stvarno vole košarku i to se primeti. I mi smo udaljeni od njih skoro 10.000 km. Ti kad kaže Srbija, oni znaju za Srbiju zato što vole košarku. Ali malo i ta organizacija i Filipinci su generalno, oni su najljubazniji narod koji sam vidio u svom životu. To je prosto neverovatno. Znači, klanjaju ti se, smeju ti se, ali ne znaju mnogo o organizaciji, o lupam, ti se odeš u prodavnicu, dođeš na kasu i provedeš tu 7 minuta nepotrebnih, jer oni nešto rade, nešto, no, sve je kod njih lagano, sve polako. I kažem, govorim o ovome zato što u samoj hali to sve izgleda svetski, sve izgleda kao da igra se i u Londonu i u Los Angelesu ili sve jedno. Ali mi koji smo bili tamo i koji smo videli šta se dešavalo, nisu oni baš dorasli tim takmičenjima. Hotel u kojem smo mi bili, koji je FIBA oficijalni hotel, to je bukvalno, ja sam se šalio nekim tekstovima, posljednji put sam, mislim, zaista ne patim od luksuza niti bilo čega, ali posljednji put sam u takvom smeštaju bio na goču, na rekreativni nastavi u 4. razredu, ono, gde smo delili WC na jednom spratu. Ono. Nama prvi dan se desi, nema tople vode u hotelu, mislim, kažem ti, ne treba mi ništa posebno, ali daj bar, znaš. Mogu da se istuširam. Ba da, bez klime ne može se spava, jer je nenormalan vazduh tamo, da okej, na to ne mogu da utiču, ali ono, bez klime ne može se spava, ono, klima drnda kao traktor, znaš, ono, i tako neke stvari. Ti kad izađeš na ulicu na Filipinima ili generalno u tom delu sveta, vazduh je pretežak, ne možeš da dišeš. Oznojiš se posle 5 minuta, ok, ja sam malo ovako, možda bi mogao da budem u boljoj formi, definitivno, ali i mršavi i spremniji ljudi, definitivno, ono, oznoje se posle 5 minuta i ti onda ulaziš u halu gde je 17 stepeni, jer je klima odvrnuta na jače, opet iz nekih razloga da se ljudi ne bi klizali po terenu. Ove, i onda su imali, da, laga. I onda Predrag Bogosavljan nam je pričao, koji je u organizaciji FIBA World takmičenja, da kad uđeš u halu, onda ide ona vodena para neka, mnogo, tipa 3-4 sata pre utakmice, oni puste iz svih uglova, napravili su neki kao izlazi vodena para i da bi vazduh bio što kvalitetniji unutra, da ne bi samo bilo hladno, nego da bi moglo lepo da se diše i da ne bi bilo kondenzacije po parketu, da ne bi igrači padali i povređivali se. I uspeli su u tome, zaista, nije bilo povreda te vrste, nažalost, eto, Boriši se desilo to što se nikada nije desilo, možda u istoriji košarke, baš da na taj način, mislim, i taj udarac niti je bio sad, ne znam, namera, niti ne znam šta, ali desilo se to što se desilo i da se vratimo, dakle smo krenuli, tih dana nije vladala sad, ne znam kakva atmosfera u ekipi, videlo se da to utiče na njih, ali da je uticalo kasnije i pozitivno u smislu, ono, svi za jednog, jedan za svi, jeste stvarno, ono, baš su se vratili i kao što reče Nikola Jović, jedno izjavi možda i kao bolji ljudi, a kao bolji igrači definitivno, ok, sad ovi najbolji igrači koji su već doveli svoju karijeru do nekog automatizma, teško da Bogdan može da bude bolji od ovoga što je već sad jer je prošao sve moguće što je prošao, ali ovi neki mladi momci koji možda nisu do sada igrali na ovom nivou, a ima tu i momaka, ne mislim samo na Jovića, mislim recimo na Dobrića, koji je momak jako iskusan i izuzetan evroligaški igrač i dugo je u Zvezdi bio, sada je već u Virtusu. Verujem da je ovo uticalo i da i on bude bolji igrač, da je video nešto novo, da je osetio nešto novo. On je bio starter u reprezentaciji Srbije, to je mnogo bitna stavka u CV-u kada tamo napišeš, jer nije to bilo koja firma, to je respektabilna firma.
Tako da baš je s te strane stvarno i ja zato razumem zašto su se ljudi ovde poistovetili, ja to sam shvatio i kada sam došao ovde, a i pre toga putem društvenih mreža. Nije čudo što su ljudi ovde poistovetili sa tom ekipom. Jer su to ono ljudi iz kraja, otprilike. Znaš, ono, koga bi mogao da sretneš, znaš, to nisu neke, osim Bogdana, tu nema velikih zvezda. Znaš, ti kao, to su ljudi koji si gledao do prekjuče kako igraju za Zvezdu i za Partizan, neki dalje igraju. Tako da, znaš, to je bilo dosta, dosta, dosta bitan detalj i naravno njihov karakter. Nesolomivi karakter, ne predajemo se, kidamo do kraja. To je bilo mnogo bitno. Pazi, sama poruka Borišina pred tu utakmicu, kad je dospeo do telefona i kad je uspeo da im pusti, ja sam bio ubeđen. Pričali smo ovde, pošto smo radili specijal Duško Stojanović. Znam, ja, da. I koliko je tu sad taktike, a koliko je tu motivacije zbog te njegove poruke. Znaš kako, u reprezentativnom sportu, a i u košarci možda više nego u nekom fudbalu, više je pitanje motiva, poverenja međusobnog, jer znamo, ono, ti si naravno igrao košarku i znaš koja je razlika između klubskog i reprezentativnog, jer klubsko je 10 meseci u sezoni, 9, ajde, nebitno, ali tu se mnogo radi na igri, na finesama, ne znam, imaš 30 različitih ulazaka u jednu istu akciju, ti ovde nemaš vremena za to. Dakle, imaš neki pick and roll, imaš pick and pop, daj dole, gurni na niski post. Igraju se osnovne stvari. Ti ljudi svi znaju da igraju košarku i svi su prošli kroz ozbiljne sisteme. I kada mu nešto kažeš, on to uvaži odmah. Ali ne može da bude isto kao u klubu. Jednostavno ne može. Mislim, videli smo, igrali su se utakmice na ogroman broj poena. Ne mogu ni odbrane toliko dobro da se igraju. Mnogo je tu jedan na jedan. Mi smo, ja mislim, i dogurali ovako daleko zato što smo igrali timski od nekih drugih ekipa. Jer se ti momci znaju, 11 od 12 igrača su ili igrali ili igraju i dalje za Zvezdu i Partizan. Trenirali su ih manje više isti treneri, igrali su jedni protiv drugih. Znaš, ne znam, Dobrić i Evramović su igrali jedan protiv drugoga 15 utakmica. Znaju, ovaj će u levo, ovaj će u desno. Sve oni to znaju. I ono što se ja onako pričao i sa ljudima tamo i što sam pisao u nekim tekstovima, svi ti ljudi su igrali utakmice gde im je ugrožena egzistencija. Bravo. Znaš, ono, dođeš na utakmicu, ne znaš da li će neko te zvekne sa tribina nečim, ono, ne smeš da izgubiš, bre, čoveče, znaš, ono. I dođeš u situaciju da igraš tamo pred filipinskom publikom, čak i da je protiv tebe. Ja sam to uporedio, ne znam, sa publikom, sa muzičkog tobogana. Zato što oni navijaju za igrače. Oni su za Dončića navijali. Da, i ono, dođe Dončić, oni svi Slovenija, kao da se igra u Ljubljani. Ali, znaš, ono, Dončić dođe, ide na polaganje, da na zagrevanju polaganje, oni, on dođe, da, trojku, ludilo. Ali, ne znaju oni mnogo, njima je to zanimljivo, jer oni gledaju samo NBA, nemaju oni pojma ko je Dobrić, Avramović, nemaju pojma. Tako je. Znaš, a mi tekako znamo i znamo da su ti ljudi u stanju, šta su oni sve prošli da bi došli od te reprezentacije, koje filtere i kakve su utakmice sve igrali pred kakvom publikom i na kakvim terenima. To je dosta bitan detalj. E sad, izvinim što te prekidam, to me sad podsjetilo Nikola kad je gostovao u Majamiju posle onog duela sa Morrisom. Kad su ga pitali kao... Ma bre, kažem ti... Kako je... Mnogi ljudi, ja znam ove neke, malo sam pričao sa kolegama iz Litvanije kojima zaista... se mora priznati da razumeju košarku i da jako dobro poznaju i da su oni možda jedini na nekom našem nivou praćenja košarke i ljubavi prema košarci. Ja bih rekao da su iznad nas. Moguće, da, ali oni to gledaju iz drugog ugla. Oni gledaju striktno košarkaški, a kod nas je to malo emotivnije. U smislu, ja sam gledao njih kako prate Litvanju, navijaju oni, ali mi smo kao navijači tamo, mislim, ono, ne možemo da se smirimo, znaš, ja nisam spavao pre polufinala i finala, spavao sam po 2 sata, i to na silu, zaspao sam u 7, u 7 ujutru, probudio sam se u 9, i uvek sam mislio, kako je bre tim igračima, ja ne mogu spavam, znaš, ja tu pričam u neki mikrofon, ne utičem ni na šta. Okej, možda utičem da ljudima bude zanimljivije da gledaju utakmicu, ali
Ja sam uoči finala sam zaspao u 7. A morali smo da ustanemo u 9. Ja znam da moram da ustanem u 9. I legao sam ja na vreme i obavio sve pripreme i ono, poslušao sam, znaš, ja pustim tako slušalice i slušam tebe, slušam podcaste, slušam šta god, slušam muziku, nekad, znaš, ono, ozbiljnu muziku. Samo da me uspava, kad već poslušam ono što me zanimalo, onda stavljam ono daj samo da se... Čudi mi da nisi zaspo, čuče, ako si slušao mene. Obično ovdje ima kroz komentare ovaj, znaš, pusti ljudi pre spavanja i zakucaju. Vidi, dešava se nekad, ali ovdje nije moglo, jer je mnogo sve, znaš, ono, adrenalin udara i to... A kaže, sad si pitao kako je igračima, iz mog iskustva. Da, pa da. Ja zaspem ko klada, da li je bilo pa, finale ili koje. Pa pričao sam posle s njima u avionu, rekao, ne znam, sa Gudurom, na primjer. Rekao, kako, znaš, pa kaže, brate, jeste, okej, okay, tad jeste prvih nekoliko puta, ali ja kad ne bi spavao pre svake važne utakmice, znaš, na što bi to ličilo. Na što bi to ličilo. Sve ne znam i šta smo počeli da pričamo, ali hoću ti kažem, baš je onako, jer ti kad si na nekom događaju kao, eto, i komentator i novinar, nevezano, ja sam više bivao kao novinar gde ljudi ne mogu možda ni toliko široko da čuju šta ja mislim, nego nešto izveštavam, ja neko to čita, ali... Dobra, ti si tamo malo striktno televizija, nemaš mnogo ni... Pa jeste, ali ja, nema mnogo, ja sam sav bio usmeren na košarku. Znaš, ljudi me pitaju, koji nikada nisu bili, verovatno nikada neće ni ići na Filipine, jer jednostavno možda nam nisu prva opcija, jel? kako je bilo? Pa rekao, i ne znam. Znaš, ovo možda vidiš kako mi je bilo, jer je sve bilo vezano za košarku. Bila je recimo FIBA tura neka, ono, da te provedu malo po gradu, da ti pokažu. Prvi put kad je to bilo, padala je kiša, ali tamo kad pada kiša, ono, nema funkcionisanja i otkazano je. A drugi put kad je bilo, ja isto nisam mogao nešto da spavam. Doduše, tad nije bila utakmica, ali ono, nešto smo naporno radili i ono, bude me ujutru kao idemo u 9 ujutru na neku turu, nešto da gledamo, rekao. Hvala. Samo izvolite, odo ja u halu posle, morao sam malo da odspavam, jer me je stiglo. To je bio dan posle, mislim, četvrt finale, recimo, aha. I ja došao, nisam spavao, dok, znaš, ono, dođeš iz hale, to je već 1-2 ujutru po lokalnom, jer je kod nas i dalje dan. I onda ti moraš da pošalješ svašta, znaš, ono, neki tekstovi, nešto. Ima mnogo posla. I ja dođem, legnem u 2 i sad ne mogu da zaspim jer, ne znam, zaspao sam u 4 i sad ja treba u 9 ustajem da idem neku turu, nešto da tamo gledam. Ja to inače volim, ali smo u zonu, ma ne mogu. Kao, vidite vi sad. Doći drugi put pa ću vidimo dobiti. Se, ma, da. Ja verujem da je turistima, znaš, ko dođe turistički, zato što Filipini su prelepa zemlja. Imaju mnogo ostrava, mislim, i sačinjene od ostrava. Pretpostavljam da su prelepi ako se zabodeš na ostrava, ako vidi, upadneš u... Išli su mnogo, bilo je Srba, 300-400 koji su došli gledaju turnir. I sad, ono, kad ne igra Srbija, bilo je ono, i kada je bilo ono jednom od 2 dana, ona pauza gde Srbija nije igrala, oni su se uglavnom pokupili, otešli su na taj Barokaj, kako se zove to ostrovo koje je poznato. Mislim, pokazivali su mi slike. I nije to jedino ima ostrova tamo, koliko hoćeš tih rajskih. To je stvarno neverovatno. I Filipini su generalno jeftini. I ti tamo sa $50 si ono... Može mjesec dana da se prebaci. Pa dobro, ne baš, ali na tim ostrovima, znaš, gde ti za takav... ugođa i za takav doživlje i za takav luksuz u ostalim delovima sveta možeš da izvodiš mnogo više para. A ovdje je sad dobro zato što je bila sezona kiša i tamo sad uopšte nije turistička sezona i to je isto FIBA, ono, stavite na Filipine dok je sezona kiše. Mislim, ali nebitno. Znaš, njima je bilo prelepo tamo. A ja zaglavljen u saobraćaju idem ka hali. Čekaj, samo je li moguće su tolike gužve? Sam gledao izveštaj, vidi, tamo to se krene negde, tu je blizu, a ti onda provedeš... Nama se dešavalo da krenemo na trening reprezentacije, imamo 2 sata lufta, krenemo i kako odmičemo, imaju oni tu aplikaciju neku koja je slično Uberu, nešto nebitno, i tu se voziš tako, i vidiš na onom displeju, izlazi samo, umjesto da se smanjuje vreme dolaska, ono se povećava.
Kod taksimetra. I sad, ba, bukvalno, i sad, da. I sad, da, da, da. Ali da, u ovom stvari, slučaju, da li on gleda u, ili... Ali u ovom slučaju nije, jer lupam. On, mi kad smo ušli u kola, piše sat i 40 minuta. Posle 15 minuta piše sat i 50 minuta. Znaš. Samo se stvaraju gužve. Oni imaju neku metro kao liniju, ali to je ono... Ja sam prolazio pored tih metro stanica, znaš što to liči, znaš koje su to količine ljudi. I onda, i desilo nam se da smo se vratili jednom. Krenuli smo i ja rekao, vidi, ne stižemo na trening, aj se vratimo vamo u halu, imamo neka uključenja, nešto, nemam pojma. Rekao, šta ću ja tamo, jer što dalje idem, to ću duže da se vraćam. A svakako ne stižem na trening. Da, i onda zoveš kolege, da, ono, snimi mi izjavu. Znaš, ono. I na pola puta, kažem, taksisti, okreni se nazad, jer nema poente. I on mu gleda ovako, stiko, rekao, šta da radim? I on ko važi, znaš. I, a lupam, vozi se taksijem, dešavalo se, voziš se tako dva sata, izađe račun $8-9, recimo, taj... Jako, oni su... Znaš što idu na plin? Brate? Ma ne idu na plin, ne idu na plin. Pričali smo mi tamo i sa taksistima lokalnim, voze ili te, preko te aplikacije, Grab se zove, nije ni bitno, oni znaju da rade po 14-15 sati dnevno. Vidi, to je jedan od najtežih poslova koji postoje, voziti taksi po Manili ili taj Grab, sve jedno. Jer to je tako krvav hleb, znači, i zarade po 1000 pezosa, recimo, dnevno. A pezos ti je, dolar ti je 56 pezosa, znači, katastrofa. Wow. I nemaju slobodne dane, nemaju ništa, ono, voze... Pa ne može ni u WC da ode moćenje. Pa, baš je, mislim, generalno, kažu da 18 miliona Filipinaca radi u rasejanju. I velike su njihove te... I kažu da su oni jedni od boljih radnika generalno, zato što, znaš, svesni su kako je kod njih u zemlji i onda idu, znaš. Ako si bio dole na Bliskom istoku, Dubaji, Saudija... Bio sam u Dohi, da, jasno mi je. To je to, da, to, pa je to. Svi su tamo. Da, znači, svi su tamo i sad kad već pričamo o košarci, Saudija, svi imaju svoje lige, da. U svakoj zemlji Filipinci imaju svoju ligu. I mogu ti reći da je u nekim zemljama kvalitetnije od ovih lokalnih liga. Znaš kako, ovde Filipinci stvarno, ne može im se osporiti, oni stvarno jako vole košarku, ali nisam siguran koliko je baš poznaju u smislu razumevanja same igre. Oni samo gledaju ka NBA-u, ništa drugih ne zanima. Mislim, sad idemo sa teme na temu, ali verujem da je ljudima sve zanimljivo vezano za to. Prvi dan kad je bio svetskog prvenstva, sve utakmice u našim tim grupama su igrale u Araneti i u Moa areni gde se igralo finale. I od četvrtfinala pa nadalje. Prvobitni plan je bio da se igra u Filipini areni završnica. Filipini arena je najveća hala na svetu po, i dalje zvanično. Prima 50.000 ljudi. Međutim, odustala je čak i FIBA, ima malo obzira prema novinarima i ostalim ljudima i učesnicima, odustalo se od toga jer ne postoje linije saobraćaja ka tamo. To je udaljeno nekih 40 km od ostatka Manile severno. Mi smo se vozili na 2 sata autobusom pod policijskom pratnjom. Samo prve dve utakmice su odigrane u toj hali, Italija, Angola, obaranje rekorda i Dominikanska Republika... Dominikanska Republika, Filipini. I išli smo autobusom pod policijskom pratnjom i stigli smo za 2 sata. Zaista, znaš ono, kad kažeš hala 50.000 ljudi, ono misliš to neki stadion preuređen i to ne, ovo je zaista hala. Ona je napravljena pre svega, bila za neke, mislim, ona je u vlasništvu na zvanično nekog univerziteta, ali to je sve pri crkvi. Crkva je tamo jako bitna. I ta hala je bila puna, napravljena 2014. je bila je puna možda 6 puta. 2 puta na 7. utakmicama završnice Filipinskog prvenstva gde je bilo 54.000 ljudi recimo u hali. I uglavnom, ta hala ima 3 strane tribina, ne, a za četvrta je namenjena za te njihove verske obrede, gde tu bude sad taj neko ko propoveda.
I zato je ta jedna strana praktično nema tribina. Znači, oni imaju tri strane tribina i 50.000 ljudi. Mislim da ima i četvrta. Možda da, možda da stane. To je stvarno ko pravi stadion, ali ja sam mislio da je to neki onako Frankenstein od hale, ali nije baš. Jako, jako je skladna i lepo napravljena. I onako, baš me zanima kako je onom liku gore na vrhu tribine. I mi smo se ovde pitali isto, šta je znaš on video? Koliko on vidi, ali deluje mi da se vidi dovoljno. Onako, ta jeftinija mesta su bila prepuna, a ove skuplje, boga mi, nisu. Bilo je 38.000 ljudi na toj utakmici, a kapacitet su oni smanjili od 46.000. Dakle, 8.000 mesta je bilo prazno. Ali ono što je bilo upadljivo je da je na početku, čini mi se, bilo više ljudi nego malo kasnije. Da su oni možda tu dovukli neke ljude malo da... Na silu, dobro rekao. A ja sam se onda zezao. Bilo je, znaš, do te hale se dolazilo autobusima, jer kolima se niko ne usuđuje da ide tamo, jer je mnogo velika gužva. I onda su bili organizovani autobusi, oko hale je bilo sigurno jedno 400-500 autobusa koji su dovozili ljude u halu. I bilo je zanimljivo, stvarno prodaju dresove okolo, znaš. Ali oni, kažem, na početku te utakmice Dominikanske republika Filipini, znaš, oni u centru pažnje su naravno bili Towns i Clarkson, i oni kad prime loptu, to je ono, haos. Kad su Filipinci dali prvi koš, to je jedno od većih buka, možda i najveća koju sam čuo na košarkaškoj utakmici, jednostavno 40.000 ljudi urla. Da. Međutim, kako utakmica odmiče i kako Dominikana vodi, kako to, nije to više tako, znaš. Imaju oni tu emociju i to sve je super, ali kako utakmica odmiče, pada to malo, nemaju oni tu ni kulturu navijanja, ni bilo čega. Oni su došli tu da vidi. Ja sam tu malo i pričao okolo sa ljudima. Većina tih ljudi nikada nije ni bila u toj hali. Zato što, znaš, nova je hala. Mislim, ti kad ideš Manilom, glavni utisak je da je to sirotinski grad. Mnogo je ljudi koji žive ispod bilo kakve granice ljudskog. Mnogo je prosijaka, mnogo je beskućnika, mnogo je dece koja prose. Kiša je padala 3-4 dana za redom. Pa mi smo bili u hotelu koji je nadomak nekog, pa ja bih to nazvao favelom, zaista, gde vidiš da se deca kupaju u barama. Mislim, baš onako... I Manila je grad kontrasta. Vidiš to, a ima delova grada koji izgledaju kao Singapur. Luksus. Gde sedneš u, ne znam, gde probaš da sedneš u restoran, obrok je prosečan $100. A ovaj radi za... Posobija ovamo, nemaju ljudi, nemaju bukvalno ni za šta. Pa zato ih jeste 8 miliona preko... 18. 18, da, 18 miliona. Da. I kažu da svi plaćaju kao porez u, na, da je to jako rigorozno, da moraju da plaćaju porez matici. Da. E sad koliko to, sad to su... Da. Ja sam čuo te priče, koliko su tačne, ne znam. Ali činjenica da onako ima bukvalno to da su recimo Amerikanci bili smešteni u tom hotelu, možemo da pričamo sigurno i Amerikancima, bilo jako zanimljivo provesti s njima određeno vreme. Taj hotel, to je smešteno u jednom delu Manile gde si ti gde gledaš i misliš šta je bre ovo, je li ovo taj isti grad? To je prelepo, to je oaza jedna, bukvalno. Pa dobro, Ameri neće biti, naravno... Sve jasno. Razumemo se, da. Sve jasno, ali kažem ti, ono... Tako da, jako je, to jeste stvarno drugi svet. Mislim, ja sam bio u Kini na svetskom prvenstvu, ali Kina je mnogo moćnija zemlja od Filipina i po pitanju infrastrukture mnogo, mnogo razvijenija. Filipini, gradi se, mnogo se ulaže u Manilu i Kinezi generalno grade najviše u Manili i najviše novca ulažu i cene nekretnina tih novih koje se grade su jako, jako ozbiljne. To ide po $5,000 po kvadratu i tako dalje. Tu smo, znači, Beograd i Manila. Pa je, tu smo negde, da, ali vidi, ti sa $5,000 u Manili možeš živiš godinu dana. Lagano. U određenim delovima. Pazi sad, pričaš mi sve i ja povezujem sve te
Filipince koje sam ja viđao vama na Bliskom istoku dok sam živio, sad mi sve jasno. Da. Oni uglavnom mukice rade to najprljavije moguće, pa naravno jeste. Arapi neće da rade, to im je ispod časti. Jeftina radna snaga dođe tamo, radi tipa za 300 evra, oni su u kući za 300 evra, bogovi. Bogovi, bogovi. Sad mi je jasno i kako bila jedna kako se to zove, maid, čuvak po kući, čisti sve to. Tako nešto 300-400 evra je plata. Hvalila se da je napravila kuću tamo. Posle vidi, ima naših ljudi isto uspešnih tamo, zvali su nas bili, ali mi nismo mogli da stignemo, neki su uspevali da idu kod njih, ono, kuće na obali i to, ono, baš su se snašli, super. Ali da ne bude sad da ja pričam najgore o Filipinima, oni su jako, jako srdačni ljudi, prosto neverovatno. Nema šanse da ti izlaziš iz hotela da sam otvoriš vrata, recimo. A mi smo bili u hotelu, rekao sam ti. Pa čak i tu otvori vrata. Ne, ono, klanjaju ti se i to sve. Često ne umeju da ti pomognu jer ne znaju da li nisu dovoljno obrazovani, da li nisu dovoljno vešti u nečemu, poprilično... Kakav je engleski? Dovoljno dobar. Zato što oni su dugo bili, amerikanizovani su poprilično, zato što oni su kroz istoriju pre svega bili pod Špancima, ali su u bliskoj istoriji bili pod Amerikancima i mnogo je amerikanizacije, ono, znaju. Ako ne znaju engleski, razumeju ga i ako ti nešto im kažeš, sigurno će te razumeti, ali ima ih i koji jako dobro pričaju, mislim. Ali zanimljivo je iskustvo bilo definitivno, ali kažem ti, izlaziš iz hotela, on ti se okupljaju. A nekad kad treba da ti nešto pomogne ili nešto ti treba da završiš u velikoj si žurbi, a mi smo za njih u desetoj brzini, bukvalno, a oni ono na leru sve vreme, jer nekako tako funkcionišu i nemaju nikakav... Zato se i prilagodljivili vamo Arapima, jer to isto... Nemaju nikakav problem, znaš, ono, čekaš u redu pola sata, ono, vidiš red, ono, 20 ljudi, sve polako. Dođeš uveče, kupiš, ono, ne znam, vodu, ono, čekaš 10 minuta u redu, ti, ono, cupkaš, ono, i sve lagano. Tako funkcionišu. Jednostavno, to nije ništa loše. Ja sam došao u njihov svet, nisu oni došli u moj. Tako. Pa, to si ti rekao. Ali, znaš, oni tako funkcionišu i sad ja koji sam, žurim u halu, ono, počinje mi utakmica, da, i ono, ideš da zameniš, ne znam, $20 da imaš da platiš nešto, da jedeš ili tako, ne, pošto je hrana užasna bila u ovim keterinzima i to, i onda tu se snalaziš. Ono. Imaju tih... Nisu mogli da obezbede... O FIBA pričamo. Da. Zezaš. Ne, ima hrane, ali često je bila, recimo dok su, pošto smo mi u Araneti igrali, u Araneta Koloseumu, igrali smo sa Kinezima. Dobro. I onda bude kineska klopa sve vreme i to, ono, bož sačuvaj neka. Ono, prilagode se njima. A pošto dođe Kineza koliko hoćeš, oni dođu i kažu možeš jednu kašiku da dobiješ. Jer ih je previše da bi svi mogli da jedu, a onda dođeš i gledaš, reko, ne treba ni ta jedna stvarno, kad vidim šta hoće da mi sipa. Kokoška vire gledati. Ne treba, u redu je. Znaš, i, mislim, ja sam u Kini kad smo bili na Svetskom, ja sam bio gladan sve vreme. Ono, našli smo, bili u Foshanu, sećam se, neki italijanski restoran koji je bukvalno na 8 km od našeg hotela. Znači, nije nas mrzilo da idemo 8 km da bi ručali. I jer u suprotnom... Znamo o čemu pričaš, mi smo sleteli kad smo krenuli na Univerzijadu u Daegu. Tako je. Pričao sam sa Marinovićem o tome u avionu. Sletimo u Hong Kong i isto to otvorimo, Šveđanin. Otvorimo, pile me neko gleda, samo sam zatvorio i... Meni se desilo u Kini 4-5 puta da dođem i vidim, i oni stavljaju slike hrane u restoranima, znaš. Znaš šta jedeš? O, po, dobro ovo kao. Lepo izgleda. Oni donesu neke kožure, ono, ko ureduje. Ostala mi plazma u hotelu, ono, od pre 6 dana. Nisu neki McDonald's ili nešto što je bilo? Naravno. Pa šta ćeš? Pa šta ćeš? Pa nemaš drugačije. Ono, mislim, kao što vidiš. Nije uticalo na tebe. Pa je, ne. Vidi, ja sam završio u Daegu,
na 12 kivija obrok. Posle svega toga. Znači, da. Ti, ok, malo probaš nešto, ali trajalo je to ne znam koliko dana i na kraju da. Je obrok 12 kivija pojedeš. Vi ste osvojili tamo. Tako je, da. Da. Vi ste išli kao FNP u suštini. Tako je, da. Da. Ne. Tu je nešto bilo hoće, neće, ne. Kako ćemo, šta ćemo i ovaj, neki su to odbijali i onda kao upakuju nas i mi odemo tamo sa Malinom. Malina je ovaj bio s nama i Bradović iz Čačka. Mislim, njih dvojicu su pridodali nama i mi smo... Baš smo pričali sad o tome, apropo toga, hrane, prilagođavanja Aziji, tom delu sveta. Nije lako funkcionisati. Mislim, sad znaš, ono, ti kažeš... Ono, pošaljete neku u Manilu 20 dana sa reprezentacijom, zvuči kao san snova. Mislim, kada se pogleda, i jeste san snova, Srbija uradila to što jeste, istorijski rezultat, ti si tome prisustvovao iz prve ruke. Ono, stvarno je bilo mnogo lepo što se toga tiče, ali mnogo teško funkcionisati u tom delu sveta. Posebno, znaš, nisi ti tu došao da živiš, Pa se prilagodiš vremenom, pa nađeš neke svoje rutine, pa imam ovde restoran, imam ovde prodavnicu, pa ću ovde, ovo, ovde, ono. Nego ti si tu na brzinu 20 dana, gledaš samo da odradiš svoj posao, a mnogo je teže raditi posao ako se voziš do hale 2 sata u nekom nenormalnom saobraćaju. Mislim, imaju Filipinci to neko vozilo koje se zove džipni. I to je, ja sam to prozvao konzervom, imaju, to je onako na foru američkih onih kamiona, tako izgleda nos napred i tako se čuje ono naš, i u tome može se voziti jedno 20-ak ljudi recimo. Kažu da se 9 miliona ljudi dnevno preveze time kroz Manilu. Vise sa onoga. Ja recimo ne mogu da meni su bili, ja nisam se na kraju vozio, ali su mi rekli ne mogu da stanem. Jer, baš nešto nisko izgleda. Pa da, sve je to MP3 format, ono, znaš. Ovo, baš je napeto. A, vožnja time, mi smo baš pitali, po osobi je nešto pola dolara, recimo. I ljudi se time voze. Da li je kiša, nije kiša. Ono, baš je, ma ne možeš da veruješ. Mislim, to je glavni način probijanja kroz gužvu je time. Iako to vozilo, ono je ruku na srce uže od automobila, pa se tu provlači. Mislim, ja ne mogu da verujem da ti ljudi preživljavaju šta motoristi tamo rade, kuda se provlače i to. Tamo su motoristi, stvori se kolona motora kolika je gužva. Ima ona staza za motore, kolona motora. Tolika je gužva bila, to kad smo se okrenuli, kad smo okrenuli na trening, samo je bilo... Ja sam mislio, pošto sam ja isto nešto hteo da putujem tamo, ja sam gađao bukvalno nešto. Sad, ja ne znam koliko si ti bio udaljen od hale. Znaš kako, mi smo bili smešteni u hotelu koji je blizu te Moa arene, koja je gde se igrala završnica. Da. Ali Araneta, gde se igrala grupa, je bila 10 km od nas. I tu ideš samo pravo, bukvalno. Nema tu sad skretanje. Izađeš na put i ideš samo pravo. Ali se dešavalo, putujemo 2 sata. Eto. Još sam ja kao, tu ćemo negdje, nešto. Mnogo je bitno u Manili, prvi dan, mi u Moa Areni došli po akreditacije. I treba da idemo u Aranetu na trening Srbije. I nema načina, osim taksijem ili tim grebom, ali još to nije bilo instalirano i tako dalje. I oko hale tu, pošto je Moa, to je skraćenica od Mall of Asia, ogroman tržni centar, veći od hale. Hale je deo tržnog centra, nenormalno veliko, i delom je na polju, delom je unutra, a sve je na moru. A more je brown boje. Bukvalno, mislim, nerealno. Imaju bolju kanalizaciju. Nemaju kanalizaciju. Ne. Znaš kako smrdi na obali. Wow. Tu skladište, to jezivo. Toliko čulo mirisa je prilagodljivo. Ne, ni posle pola sata ne možeš da se prilagodiš koliko smrdi. Majko, a tamo ima restorana, kafića, tamo su se okupljali recimo srpski navijači, jer je mnogo blizu, mislim to zvuči smešno, ali ima stvarno mnogo kafića, tu i blizu je hale. A pogled na vodu, jel? Pa jeste, mislim, i na tankere tamo u daljini neke jezivo. I stvarno smrdi. Ali je zaista najbolja lokacija da tu popiješ pivo i da prošetaš do hale koje je 7 minuta peške.
I tu je bila baza pre utakmica srpskih, da kažem, navijača, gde je bila atmosfera fenomenalna, ali smrdi, mislim. Posle 5 godina ti bude bolje. Jeste, verovatno. Ja nisam imao dovoljno vremena da se naviknu. to. Ali hoću ti kažem, znaš, do Aranete daleko. I onda, i da, i krenulo sam odatle. I mi izlazimo iz Mo Arene i imamo, gledaš na sat, ima 2 sata do treninga, super. Prvi taksista, majstore, može se ide, naravno s njima nema taksimetra i to, nego su sve pregovori. I sad računaš, rečeno nam je unapred da je jeftinije malo, s obzirom da dolazimo iz Beograda, ono koji je na nivou Monte Carla u poslednjih godinu dana po cenama, onda ovaj, ti je malo lakše i dođeš i kažeš Araneta Koloseum. Molim? Samo gas. Neće ni da te odere. Samo kaže, neću da te vozim. Iz 7. pokušaja smo nekog lika ubedili da nas vozi. Pristo? Da. A i to, znaš, to je bila neka, ne znam, bilo možda 10-15 dolara, recimo. Tako nešto. Za koliko se, 10 km? Pa da. I to je gužba bila solidna i onda smo shvatili zašto nas je 6 taksista pre toga odjavilo. A čekaj, sad objasni mi ovo. Ok, vi ste tu, mučite se, prevoz, sve. Kako bre, ekipe putuje, šta? Pod policijskom pratnjom i uglavnom su smešteni u blizini hale gde igraju. Recimo, u završnici, kad se stiglo do četvrtfinala, svi su bili smešteni u tom Conrad hotelu koji gleda bukvalno na halu. Može peške da se ide. A dok je bilo srpska reprezentacija, iako je sve vreme bila u Manili, promenila je hotel kada se plasirala u završnicu. Tako da to je... Više su malo bliže hali. Manila je podeljena po nekim mini gradovima koji imaju svoje imena i to. I onda ima, ne znam, Quezon, ovako, onako, sad zaboravio sam ta imena. I onda mnogo je bitno da ne ideš iz tih naselja u naselje, jer je mnogo daleko i mnogo je naporno i sad opet, i loše okay, saobraćaj. Policijska pratnja, sve, ali ako je tolika gužva, pa kažem ti, i oni se muče, rešenje je smeštaj u blizini hale, to su svi radili. Mi smo, aj kao ovo je FIBA oficijalni hotel, računaš, ok, neke i malo dalje, znaš, ali FIBA je to, mislim, oni... Šta oni rade? E, komentarisali smo ovde, pre svega zbog izbora gde se održava svetsko prvenstvo, pa izborom sudija koje su, ajde, finale da ti svira Meksikanac. Vidi, FIBA, ne znam na šta ste konkretno, gde vam je bio akcenat, ali ja iz moje neke, ono, FIBA Evropa je jedina organizacija koja je izgubila klubsko takmičenje na svetu, otprilike. Mislim, nije ni Evroliga cveće, ali je za FIBA, mada je FIBA Liga šampiona sad malo... Polako vraćaju se. Vraćaju se, da. Zaista, i ok, poštovanje, sve u redu, ali mislim, to nije realno, ali FIBA je zrela da im se oduzmu reprezentacije, majke mi, to šta oni rade i na koji način funkcionišu. I koji je sistem takmičenja, gde ti računaš koš razliku u svim grupama. Ono, neko igra protiv Jordana, neko igra protiv Nemačke. I kao sve jedno, da li, znaš, kao 30 razlike je 30 razlike. Koga god si pobedio 30 razlike, to je 30 razlike. Prenosi se sve u drugu grupu. Znaš, kao ti si nekoga unakazio tamo 50 razlike, ono. I bio je Kinez ovo jedan dobar, s njim smo se družili, neki producent tamo, šta li je. I mi kad smo stigli već do polufinala, kaže, pa da, kad ste nas dobili, posle bilo sve lakše, kaže, ono, pa bilo 40 razlike u prvom kolu. Obezbedili ste. Pa da, kad ste nas dobili, posle ste se opustili. Kao. Ne, mnogo, mnogo nekih čudnih odluka. Ma katastrofa. Mislim, okej, Filipini vole košarku, sve razumemo. Sve je pitanje para. Znamo da se radi na popularizaciji sporta i to razumemo. Ali, vrate, kod FIBA je sve pitanje para. I sad ono što oni sad imaju ove kvalifikacione turnire, to će mnoge zemlje poželiti da se igra kod njih, da bi se igrale olimpijske igre. Prvo polazimo od toga, mislim, ajde, vratit ćemo se posle, verujem da je ljudima najzanimljivije sve oko srpske reprezentacije. Naravno, da. Malo smo odlutali
malo lutamo po Manili. Pa vidi, zanimljivo je. Ali jeste, da, jeste, doživeli to. Definitivno jeste, ali hoću da ti kažem, košarka na olimpijskim igrama, posebno kad se pojave Amerikanci, ono, dođu LeBron i ekipa, je sigurno u top 3 najzanimljivija sporta za gledanje. Samo 12 ekipa učestvuje na olimpijskim igrama. Zato što su oni rekli FIBA imate to toliko mesta i to i oni, FIBA nema dovoljno autoriteta da kaže alo, treba nam bar 16. I to je možda malo, ako imamo u vidu zanimljivost, ono, dođu tamo atletičari, oni trče na 100 metara, rekord im 70 metara. Znaš, ono, ne mogu ništa, oni se takmiče na olimpijskim igrama, a ne znam, Argentinci su već otpisani sa olimpijskih igara i tako dalje, ima još ekipa koja će sigurno propustiti olimpijske igre, okej, mi smo uskočili, da, ali, smo ali znaš šta hoću da kažem, i FIBA nema dovoljan autoritet prvo tu, da bar 16 ekipa, ako ništa drugo, pa ih podališ u 4 grupe, pa svi učestvuju, pa bude, znaš, bude zanimljivije, pa mislim, svi gledaju košarku na olimpijskim igrama. U ostalom, final olimpijskih igara u košarci je jedan od poslednjih događaja koji postoje na olimpijskim igrama, da bi se u velikom stilu završilo 2008. i 2012. kada su igrali Amerikanci i Španci, to su dve najbolje internacionalne utakmice verovatno u istoriji košarke. To što su igrali Španci, što su se suprotstavljali Kobeju i ekipi. I u Pekingu i u Londonu. I FIBA, em što nema dovoljno autoritet, em samo gledaju ko će to da plati. Azijatima je to zanimljivo, oni to mogu da možda i prodaju negde nešto. Bila je priča da su Kinezi dali 40 miliona za svetsko prvenstvo 2019. Za ovo sad nisam proveravao, ali... Katar tek da ljusne pare za to. Pa to ti kažem. I onda, bio sam tamo, znam kakve hale imaju. Znači, pa, da, dobro, to... tamo neće izlazi napolje uopšte. Zamisli u avgustu dođeš u Katar, malo da vidiš kako je. E, pa, Bože zdravlje, bit ćeš. Pa, eto, pa ćeš onda kažeš u ona manjela. Ja sam bio u oktobru i nisam napuštao u ono, tržne centre, hale i to, hotele. Znam. Ono, izlaziš napolje i kao, zašto bih ja bio napolju? Bio nikoga ni nema napolju. Jer... Bio sam, doživio sam. Pa znam sve kakvo. Dobro, ti si... Ali kaži ti, to je to. Vlaga 90%, ma, 98%. Ali nije ni ovde, i ovde isto. Ali hoću da ti kažem, mnogo je pitanje para. I sad će da isto bude pitanje para, ko će da organizuje. Pa mi, kad je bilo u Pioniru, ono, kad smo izgubili od Italijana, mislim da je bilo milion i po da se plati, da se organizuje samo taj turnir. Samo? Pa da. Ja sam čuo više. Ajde. Pa eto, možda da, vidi. Da. Ali šta hoću da ti kažem, oni od tih turnira, gde to ima, ti igraš olimpijske igre su u avgustu, ili kad god, a ti krajem jula igraš turnir. I nemaš pojma da li ćeš da ideš na olimpijske igre ili nećeš. A igraš 10 dana pre olimpijskih igara i kao eto, sad si prošao, ajde majstore. I to te košta 2 miliona. Ne, ne, mnogo, mnogo čudnih odluka, ja nemam pojma, baš smo ovde pričali, komentarisali, koji su to, bre, kako te sudije skupljaju te bodove da bi uopšte se pojavili na svetskom prvenstvu? Pa znaš kako, FIBA... Ko to rangira? Da, FIBA sudije, isto, one su dosta profitirale činjenicom da se Evroliga odcepila i ruku na srce... Treba možda biti i pošten, mi više gledamo evroligašku košarku i NBA košarku nego FIBA košarku. I to je ipak jedan viši nivo i brže se igra, čvršće se igra, drugačije je košarka. I onda kad dođeš FIBA sudije, ja sam za ovih 20-ak dana naučio, oni se apsolutno najstriktnije drže pravila. Ali ne osjećaju igru nula. Da. Osjećaj za igru ništa. Nula osjećaj za igru. I onda sviraju sve i svašta, igrači se nerviraju, unozi se nervoza. A komentarisali smo ovde, okej. Okay. A drugo, da ne idemo tamo, jer već ste pričali o tome, ne mogu ja ništa novo da ti kažem, osim što su ljudi bili šokirani vrlo često nekim odlukama, kao šta radiš to. I te sudije nisu ni navikle na taj intenzitet igre i na tu brzinu igre, jer oni sude neku košarku koja je na nižem nivou. Tako je. I onda dođu te NBA igrači. Ali znaš šta meni tu dođe kao problem? Što ispred mene desi se aut. Aut je pitanje gledanja, nije pitanje znanja. Znači, svi znamo da li je aut ili nije aut i čiji je aut i ko je posljednji igra loptom. Oni to ne vide. Znaš, ono Gudurić kad je u jednoj utakmici poludeo, kad ga je Bogdan smirivao, ne znam protiv koga je to bilo,
možda čak i protiv Italije. Sećam se, da, ili, ne znam, upravo mi vodimo 15 razlike. Ne, bilo je protiv nekoga, protiv Dominikana je bilo, ja mislim. Vodimo ono 30 razlike, sve super. Gudurić nešto prevodi loptu, ovaj mu ukrade, vidiš da je lopta naša iz aviona. Znači, sudija svira za njih, on poludi jer nekad nisi spreman na tu odluku i jednostavno odreaguješ kao majstore, što radiš to? I dobio je tehničku. On jedva čekuje da daju tehničku. I ovi iz FIBA tamo jedva čekuju da ti kažu ne smeš da budeš ovde. Ja ono right holder, bukvalno mogu da idem gde oci od nas. I kaže, ne možeš ješ ovde. Preko, mogu. On kao, pa dobro. Kao. Ali samo idu, gledaju, znaš, ono, slikaju ti akreditacije ovim nekim kolegama, kao što radiš to. Kao. Nemoj to više. Znaš, imaju, ja sam se zezao, ono, FIBA drukare, ono, imaju plaćene ljude koji idu po hali tamo i maltretiraju ljude. Ono. Neverovatno. Ali da pređemo na vedrije teme, je, FIBA nas ne zanima. Ne zanima nas. Da, i sad spomenuo se Amere, kako je to iskustvo bilo s njima? Da, ja sam otišao na trening Amera, javili su nam u toj nekoj grupi novinarskoj koja postoji. Trening Amera je otvoren od 12 lupiću do pola 1. Ja pogledam na sat, ono 11.20, u Manili. I ja ukucam na ovim navigacijama, vidim da nije to toliko daleko i da bi možda mogao da stignem. I rekao, ajde. I krenem ja, ono, hotel, ulazim, pošto... I to je mnogo dobra priča. Ovaj kolega Urbanas, ovaj Litvanac i ja, idemo tamo, dolazimo. I on kaže, jel si ti tek sad dobio informaciju da je ovo suvruku? Da. Kaže, neće biti verovatno mnogo novinara i zaista nije ni bilo, jer ono, pozvali su te, dođi, ne daj Bože. Znači, ono, ako baš moraš, dođi. I mi dolazimo, ulazimo u hotel, ono, hotel u Mermeru, da ne reklamiramo lanac, nije ni bitno. A ja u hotelu, ono, otišao sam prvo jutro na doručak i više nikada nisam otišao na doručak. Takav je hotel, ono. Izlije ti se WC šolja svaki treći dan, ono, nema tople vode. Bio parizer za doručak. Bravo. Možda i bio, ali ja više nisam htio da idem na doručak. Znači. Probao si jednom, rekao, hvala. Jeo sam neka jaja, ono. I sad, i vidi, mi ulazimo u lift, nas dvojica, i pričamo. I pričamo kako nam je internet u hotelu katastrofa, kako je sve užas. Kako... Čekaj, i on bi trebao da bude u tom istom FIBA-inom hotelu, ne, nije? Da, on je bio sa mnom u istom tom hotelu, čuveni 101 se zove hotel. I mi pričamo o tome i sad u liftu je, ne znam, 10 ljudi. Pošto oni su nama rekli, uđite u hotel i popnite se na 6. sprat, ispostavit će se da je tamo privatna hala. I mi dolazimo i u liftu pričamo sve najgore, ono, doručak užas, internet užas, hotel užas, nema tople vode. On mi kaže, vidi, ja nemam čašu u sobi, nemam ništa, razumeš? I sad mi to pričamo, izlazimo mi iz lifta i dolazimo tamo, hala za igrače Amerike. Mi već se gledamo, vidi, ovi ljudi imaju svoju halu. Isto ono, hala ima tribine, ono, prima možda 1000 ljudi, primaju tribine. U hotelu na 16 spratu. U hotelu na 16 spratu, da, i upaljen semafor. Meni odmah u glavi, ono, kad je Dream Team igrao 92. u Monte Carlo, kad kažu da je to bila najbolja utakmica svih vremena, kad su igrali jedni protiv drugih, ovo definitivno nije bila najbolja utakmica svih vremena, ali vidim, znaš, koji je to nivo, 50 ljudi je okolo. Prati reprezentaciju, ono, kafe kuvaricu poveli, znaš, sve, svi su tu. I sad mi to pričamo, ušli u halu i čekamo taj, da počne, vidi, ono, 6 novinara došlo, jer kako da se organizuješ, da dođeš. Da, došli neki Grci, mi, ne znam, i par Amerikanaca koji su to već znali, ono, Winhorst sa ESPN-a i ta ekipa. I mi pričamo i sad mi ušli u halu i sad tu čekamo ih da oni izađu i meni prilazi čovek u odelu, onako uglađen sav. Gospodine, čujem da ste se žalili na internet, na doručak, kako bih ja vama mogao da pomognem? Ja sam menadžer ovog hotela. Ja gledam, rekao, molim, kaže, pa jeste li vi smešteni u ovom hotelu? Rekao, nažalost, nisam. I on gleda ovako, pa da li moj kolega reče, koji vas je vozio liftom, da nešto nije u redu, pa rekao, ne brinite vi ništa, mi smo ovamo. E, u takvom hotelu su Amerikanci. I ništa, ono, došli i sad izlaze igrači,
da prvo dolazi Grant Hill, koji on je tamo team manager, tako manager, da. On tu nešto priča, nebitno. I sad dogovor je... Morate prekinuti kad si ga spomenuo. Da. Si ga pitao za onu Sprite reklamu? Nisam, ali ja sam se zezao, ako mi veruješ, prvo što sam pomislio, pazite koliko je to dobra reklama bila. Kad je bila pre 30 godina. Pazi, Grant Hill je bio čudo od igrača, ono, baš. Meni je prvo, kad sam ugledao Granta Hilla koji nosi neku flašicu sa vodom, ja sam pogledao da li je Sprite. Naravno, bila je kisela voda, ali rekao, da li je moguće da je meni to prvo palo? Šta je nam ostalo? Pazio sam volio Granta Hilla, moj drugar je, sećam se, naručivo iz Amerike, on je neke fila patike nosio, one neke nafurane, znaš, koje patike, ono, i meni prvo padne na pamet kad vidim Granta Hilla, da li pije kiselo vodu ili Sprite. Ali i dolazi on tu sad, je tu neka neobavezna priča i dolazi njihov taj PR reprezentacije i kaže, imat ćete sve igrače na raspolaganju, samo molim vas, nemojte Steve'a Kerra ništa da pitate, on će biti kao na gomili sa, kao svi novinari, da ne bismo kao pravili gužvu, jer ono, neko nema problema. Međutim, ja priđem s Polstri, rekao, malo Nikola Jović, ovo, ma da, može, kao tri rečenice, nije problem i ništa, mi to snimimo i pošto su oni prvi ušli u halu. I dolaze igrači, papuče, bele čarape, sve. Standardno američki. To je 12 sati, znači, prepodne. I sad, ja tu već vidim da oni neće osvojiti zlatnu medalju, sigurno. Da su oni tu došli jer ih je neko toliko naterao da to nije normalno, znači. Ja sam to viđao i nisam imao prilike da ih gledam na utakmicama jer smo išli ovamo u Aranetu, oni su igrali u moji sve vreme. Prvi put sam ih uživo gledao tek u četvrtfinalu, ali meni je taj trening bio dovoljan. Čak nisu ni trenirali, znači samo su se pojavili. Znaš ti ko je to stav, čoveče? Znači, stvarno ono... Lagani bol. Mislim, ja sam gledao to ranije i imao sam prilike. Prvo, moj prvi taj direktni kontakt sa njima je bio u Kini, kad su oni izgubili od Francuske četvrtfinale i Greg je bio selektor. I ja, znaš, ono, Greg, čoveče, ono, vojnik, sve. Ja dolazim i ja rekao, idem na konferenciju odmah da vidim, pošto oni su igrali u Dongguanu gde je i Srbija i onda smo gledali uživo tu utakmicu, rekao, sad će Greg da izgori na konferenciji. Onda su, ja, dobro, kao, šta bre, dobro, izgubio si u četvrtfinalu svetskog prvenstva. Ja gledam, rekao, znači tako. I sad ovo još gore. Dakle, oni imaju sve vezano za te američke nacionalne timove. Ima malo veze i sa vojskom i sa svim tim. I oni imaju obavezu, znaš, kad ti neko kaže, majstore, ti si sad selektor. Znaš, Steve Kerr je ustao 4 puta sa klupe na celom svetskom prvenstvu. Vodi utakmicu i samo kad baš je serija 14-0 za protivnika, on ustane i pokaže ovo. A igrači, Ingram je postao bio, ja sam snimao jedan na jedan te neke intervjue, da oni sede tamo iz onih papuča, prelaze u patike, ono, gledaju me jednim okom, drugim okom, nešto tamo levo. I sad ajde, ti lupam sa Halliburtonom kad pričaš, vidiš da on prati košarku, da s njim možeš da porazgovaraš, Banchero isto, na primjer. Ali recimo, Branson tu i tamo vidiš da je onako rezervisan, znaš, ali dođeš do Ingrama, on bukvalno nema pojma gde se nalazi, ali bukvalno, ko ono Harden kad je vozio onaj Segway po Barceloni, pa se izgubi tamo, znaš, ono, ovo dođe čovjek, ja ga pitam nego kako ti je u Manili, kaže, da, super je ovde, lepe su žene. Poreku, dobro, znaš, ja ga pitao kako je bilo na utakmici, znaš, kaže, ali ovaj, nismo stigli da izađemo iz hotela. Čekaj bre, kako su lepe žene, nisi stigli da izađeš iz hotela. No, možda nešto implicira, ali nema veze, nek rade šta hoće, nego vidiš da su stvarno tu onako baš. Ono, i bila je situacija jedna gde Ingram, igrali su protiv, s kim su igrali, čoveč? Uboje nekoga u oko, i saigrača iz Pelicansa, jao, sad mi je stao mozak, nema veze. Ma ništa, kao da je ubo mene u oko. Znači, niti da mu se izvini. 3 godine su igrali zajedno. Ko je to bio? S kim su oni igrali?
Znači, Ameri su igrali četvrt finale sa Italijom. Da, sa Melijem. Melija ubode u oko. I, ško... To nisam, on, ja mislim, ne zna da igra s njim. Ma, a ne bi me začudio. Pa to ste glave. Majke mi. To ste majke glave. Mi. Ja, znaš, ono, ne mogu kažem da sam šokiran, ali vidim da tu nema tu sreće. I Port Parlo dolazi i kaže, sve njih možeš, nije problem, ali ako hoćeš Ostina Reevesa, čuj Ostina Reevesa, on je, onaj ugao tamo je odvojen za njega kao medij, ako hoće, oni mogu, kao Kobe Bryant. Ja gledam, vidi sad, Austin Reeves, petorka Lakersa, on je dečko ono, iz Arkanzasa, belac, stvarno je građen ko ja, samo što nema stomak. Znači, bukvalno on i ja kad stanemo jedan pored drugog, nemaš pojma koji je od nas dvojice košarkaš. Ali stvarno, dečko je, i stvarno respekt za njega, on je onako, on je nedraftovan bio, odbio je neki poluugovor sa Detroitom da bi se oprobao u Lakersima, jer je navio za Lakersa kao klinac, potpisao je letos neki dobar ugovor sa Lakersima i petorka je, stvarno, i, ali on je, predstavnik tih ljudi koji kao mogu bih ja da igram u NBA-u. Što ako može, on mogu i ja. I on je apsolutno sve zaslužio što mu se dešava, ali sada dolazimo do toga da je Austin Reeves neverovatna zvezda američke reprezentacije, pa nemojmo preterivati, znaš. Pritom i to mi je zanimljivo, znači Ćošak je njegov tamo. Znaš kako ga, prva zvezda Mundo Basketa kod Filipinaca je bio Luka Dončić, druga zvezda Austin Reeves. Pa, on kad primi loptu, to je haos. Znaš, on igra u petorci sa LeBronom. Da, to je to. Bukvalno tako se to i vezuje, tako gleda. I onda, eto, i meni to bilo zanimljivo, rekao da ja sad idem u Ćošak zbog Austina Reevesa. Izvini, je li on jedini belac bio u... Bio je Walker Kessler, ovaj, jer je bio tu da popunjava broj, ovaj centar Jute. Pa je bio još neko, mislim da nije. Da, ovi ostali. Bio je Kessler i to je to. Ovaj, to, je to ali kažem ti, ali ti vidiš tu ekipu. Znaš, tu na klupi sada je ozbiljna imena. Steve Kerr, Eric Spoelstra. Mislim, realno, dogurali smo dotle najveća zvezda američke reprezentacije, ipak selektor. Jer Steve Kerr je, znaš, ono, višestruki šampion sa Warriorsima, ta, ono, šampion sa Jordanom, kao igrač, sve, znaš, ono, neka priča. A ovde su sve neki igrači koji će možda u perspektivi biti top NBA igrači, ali trenutno su samo dobri NBA igrači. Znaš, Edwards, ti njega kad gledaš uživo, stvarno kad digne se onaj naskok šut, to je stvarno ozbiljna priča, ali, znaš, na kraju četvrti. Pa, ovde smo baš, Savan je to lepo objasnio, kao u fazonu Dream Team. Kao, ko čiji či Dream Savan, Team? Dobro, da, Savan, to ovako... što je taj Dream Team onoliko. Da, ali hoću ti kažem da ti tamo kad gledaš NBA ligu, ti u svakom timu imaš jednu zvezdu. Pa da, i ovi ostali su ti tu prosek, pa običan, ne teško. Ja sam Marijan Mišeloček u posle utakmice Kanada, USA, složili smo se uglavnom, ja sam mu rekao, vidi, ja volim da gledam NBA, ali posle ove utakmice mislim da ću joj gledati značajno manje. Promenilo ono, se malo. Stvarno, znaš, ono, još dođu, znaš, vidiš da ja sam bio ubeđen, to sam i u programu rekao u jednom trenutku, u nekom javljanju, u neki studiju, u Vesti, ne znam, ja da će finale igrati Srbija-Nemačka. Kad su igrali Srbija-Kanada i u oči toga svega, ja sam rekao, vidite ljudi, ja zaista mislim da će Srbija-Nemačka igrati finale. Rekao, vidi ga ovaj, kao, znaš. Jer gledao sam te Amerikance, vidim govor tela, vidim tu nema strane pomoći, nema ničega. Oni igraju jedan na jedan sve, ali što napad igraju jedan na jedan, oni su dovoljno talentovani, oni će stotku da ubace. A šta ćemo ovamo? Šta kad ti ovi ubace 110? Čekaj bre, ovi su im stali u Zončugu neku onu bubirku klasiču, nisu znali bre, gde se nalazi. Znaš, njih su Nemci dobili jer su im odbranili tri napada za redom. Znači, tri napada za redom su im odbranili i zato su ih pobedili. A ovamo su i oni ubacili svoje. Tako je. Ma bre, mislim, kažem ti. Ono. Pazi, opet, dolazimo do toga. Ameri poštuju samo olimpijske igre. Pa jeste, ovo, i oni su... Ovo njima je, okej, okay, ajmo, znaš, pa šta su, bude. Da. Vidiš, sad počela već da se krčka priča. Pa evo, vi se već na malo se razljutili. Ali ti kad pogledaš od 10 najboljih košarkaša na svetu, koliko je Amerikanaca? Da li je 5? Znaš, Dončić, Janis, Jokić, pa i ovaj Gilgeous Alexander je, rekao bih, dogurao do top 10-a. Znaš, ovi stariji igrači koji su legitimne NBA zvezde,
oni su već matori. Da. Kevin Durant, Curry, LeBron, za koje se, za koji, da je aksiom da su oni top igrači na svetu. I jesu, ali svi imaju između 34 i 39 godina. Ja bih volio da, samo da vidim njih po FIBA-inim pravilima, dođu u Euroligu, pa vidi, da vidim šta bi to bilo, kako bi to prošlo. Da se prošlo. Tu okupe svi ovi najbolji na tim olimpijskim igrama i vidjet ćemo. Mislim, neka dođu, bit ćemo spremni. Pa da, dođite, nećete se vratiti. Je, ajmo mi do ovoj malo da ispratimo i kako si ti video Srbiju kroz svetsko prvenstvo, da malo porazgovaramo o tome, da se dohvatimo naših ljudi. Da. Pre svega, a to su ljudi, pretpostavljam, mogli i da vide i da osete i da to po mrežama i to sve, meni je bila pre svega velika privilegija da ja mogu da pratim tu ekipu i od uvek sam pričao kako je košarkaška naša reprezentacija možda i jedan od najvećih brendova koje mi kao zemlja imamo, jer Đoković je jedan. I on je to sve sam napravio uz pomoć svoje porodice. Nije Srbija kao takva bilo čime uticala da Novak Đoković postane Novak Đoković. A ovde je kroz decenije su neki različiti ljudi se smenjivali i Srbija ili Jugoslavija ili Srbija i Crna Gora ili kako god da je nazovemo je uvek bila institucija. I ti u Manili kad kažeš Srbija, Jugoslavija, oni znaju aha, jeste, znam. I Carmelo Anthony, jedan koji dođe tamo ono polu spava kao ambasador FIBA, ono došao ko hip-hop zvezda i on kaže da, Srbija uvek stiže do finala ili do kraja. Dakle, da krenemo od toga. Dakle, mi smo nešto mnogo bitno i to smo još jednom potvrdili, iako nije bilo idealno. I meni je bilo zaista jako veliko zadovoljstvo i čast i za sada vrhunac moje karijere da to uopšte radim. Nadao sam se da možemo nešto da napravimo i da ja mogu to da ispratim na svoj način, jer znam koliko sam emotivno kroz ceo život gledao reprezentaciju, čak sam često i pisao o tome, mislim 2002. kada smo mi osvojili tu titulu u Indianapolisu, ja sam tada još bio srednjoškolac, moj najbolji drug i ja smo prvi uleteli u fontanu na trgu Nikole Pašića. Mislili smo da je dublja i da je toplija, pa su malo bolela kolena i bubrezi, ali preživjeli smo i direktno smo iz toga išli u školu, boga me. Malo se prosušiš i idemo dalje. I meni je to stvarno mnogo važno. Mislim, košarkaška reprezentacija mi je stvarno mnogo važna. I nekako ja sam od uvek idealizovao te momke koji su igrali za nacionalni tim. Prvi put kao novinar sam radio 2005. Nije bilo dobro. Bilo je zapravo kao košmar. Pa sam bio 2007. U Granadi, nisam dobacio do Madrida, zapravo oni nisu dobacili, ja i ja sam jer je bilo uplaćeno unapred. Pa mislim, morao sam dve nedelje turistički u Madridu, složit će se, nije tako loše, pa malo odeš u Lisabon, gledaš futbal i tako. Kad smo igrali sa Portugalcima tada, kad su se tukli Dragutinović i Skolari. Bilo je zanimljivo, ali Mokini, Moskitos, i ti si bio, trebalo je da ideš, ja pa nisi išao. Ja sam bio to 13. prase. Jel tako bilo, da. Sećam se da si bio ti tu u priči. I tu su nas do duše stvarno sudije pokrale, Darko je bio u pravu, ali dobro. Samo to malo izneo na... Pa dobro, eksplicitnije da. Malo kao što on ume. I vremenom sam uglavnom bio na svim velikim takmičenjima, da li kao navijač, da li kao posmatrač, da li kao novinar, pratio sam sve. Mislim, imali smo mi primere, drugari, ja gledamo od 2010. je bila Turska. Tako. Ja sam tad radio već na sport klubu i gledamo, gledamo polufinale Srbija-Turska i čekamo da ih pobedimo, jer, a u kolima ispred kuće su torbe u kolima i idemo u Istanbul čim se završi utakmica, jer ako pobedimo Turke, to znači da Turci će da nam prodaju karte za finale, jeli? Idemo da gledamo finale, idemo u Istanbul kolima. To se na kraju nije desilo jer su nas pokrali opet, ali hoću da kažem, hoću da objasnim koliko je meni to zaista stvarno veoma, veoma važno. Išli smo mi koje kuda, pa sam kasnije kao izveštač i bio uz reprezentaciju relativno često i nekako
ukazala mi se prilika da ja to sada radim. I trudio sam se da, iako ja ovaj posao radim već više od 15 godina, da to bude nešto posebno i nadam se da je tako i bilo, jer je za mene bilo posebno. I ne mislim da bi i sledeći put bilo drugačije, iskreno. I baš mi je bilo mnogo važno. I to se videlo posle ono što su me snimali tamo krišom. Se rastajem sa dušom kad shvatam da Nemci će ipak da osvoje. Ali stvarno bilo je privilegija, baš velika privilegija i radio sam kao komentator, radio sam i mnoge velike mečeve, bio sam i na Wimbledonu i na El Clasiku i na svetskim evropskim prvenstvima i pratio sam i Zvezdu Evrolige u nekim velikim utakmicama i tako dalje i radio sam najveće derbije Premier lige, ali ništa ne može da se uporedi sa ovim, ali ni blizu. I posebno zato što se stiglo do nečega što zaista odlučuje, jer znam, stvarno dugo sam u tome i dugo sam pratio izbliza. Što bi se reklo, proživio si? Pa jesam, i nekako kao da sam stasavao za sve to. Upravo to, da. I onda kad se to desilo, samo bum, ono, eksplozija, bukvalno. A što je najveće od svega, ja sam znao ako dođe do toga da će to da se desi, jer da ja ne mogu to da izdržim. Da ne mogu fizički i emotivno to da izdržim do kraja. Znači, ono, neko je primetio odmah, neko nije, ali nije glas pukao. Ja sam posle toga radio drugu utakmicu, nego je bilo nešto drugo, mislim. Dobro, i, znaš, nekako... Vidi, ono, i ti momci su posle plakali, pa plakali su i kad su pobedili, a plakali su i kad su izgubili, ali ono što kažu, ne treba kao da se slavi srebro, možda i ne treba, ja podržavam možda taj stav da ne treba da se slavi srebro i da ne treba da navijamo za Dominikansku republiku jer smo izgubili od Italije, da bi izbegli Amerikance. Nema veze, daj Amerikance, ako smo zaslužili da igramo s njima, daj. Ok, na kraju su nas Litvanci počistili, pa smo mi njih počistili, ali hoću da kažem, mi smo Srbija ili Jugoslavija, kada je košarka u pitanju, možda u nekim drugim stvarima nismo nešto, ali o tome jesmo. I stvarno moramo da imamo i taj stav da smo nešto, jer ako ne poštuješ sebe, neće ni drugi da te poštuju. I onda nekako, kada si na takmičenju, i kada si nisam ja nikakav deo ekipe, niti bilo šta, ali je bitno i kako se ponašaš, i šta radiš, i odakle si. Ja sam, radeći Final Four turnira Evrolige, shvatio koliko je dobro biti Srbin na velikim takmičenjima. Na tim Final Four turnirima su, ono, jedan do dvojica trenera su uvek Srbi. Četvorica, petorica igrača su Srbi. Lupam, ja sad u Kaunasu kad sam bio, sve se završilo, pogasila se svetla, meni treba izjava Saša Obradovića, on već otišao. Oni svi strpali se u autobus, ja gledam gde je on u autobusu, ono Mike James, ekipa, svi već krenuli u hotel na večeru. Ja stajem ispred autobusa, vidim gde je Sale, ovako mu pokucam na prozor, Sale, možda izađeš, može, naravno. Znaš, to je Srbija, to je srpska košarka. I to je mnogo važno i to moramo da negujemo, jer nemamo mnogo nečega čime toliko baš možemo da se ponosimo. Naravno, vaterpolo, naravno, Novak, ali je drugačije, jer ovo je veliko i mnoge velike zemlje igraju ovo i mnoge moćne zemlje, a mi smo tu baš bitni i moramo da ostanemo bitni. I ovde smo pokazali koliko možemo da budemo veliki i bitni, a da nismo u nekom najjačem izdanju i da nam je igrač bio na operacionom stolu i da nismo okupili realno najjaču ekipu, ali svi ovi igrači su prošli nešto mnogo bitno. I na kraju, to što su oni prošli nam je dalo rezultata, zato što svi ti ljudi su radili sa mnogo ozbiljnim trenerima pred svega, igrali pred publikom koja ako nešto ne uradiš kako treba, nećeš dobro da se provedeš. Pa ti vređaju porodicu na Twitteru, to nije baš pohvalno, ali prođeš kroz sve to
I onda dođeš u situaciju, igraš tamo s nekima, ono, u nekoj laganoj atmosferi. Ne. Ti igraš, ti to igraš bez pritiska. Ovo drugo, ti si pritisak već prevazišao, igraš ovamo za svoju dušu, za svoju zemlju. Ok, kad dođe taj neki težak šut, sigurno će malo ruka da se stegne i nije isti šut kao ispred zgrade, ali mnogo moramo to da negujemo i da budemo svesni koliko smo važni i da ne pravimo sami sebi probleme u tom smislu, da se ne urušavamo iznutra i to je ono što je Svetislav Pešić rekao na konferenciji posle Nemaca, da nemamo ligu, da ovo, da ono, ajde da ne ulazimo u te analize. Sada se bavim ovim lepim i onim što se desilo u Manili, ali hoću da kažem, uprko svemu, mi smo i dalje super. Uprko svemu, bravo. Da. Uprko svemu i opet, ali sad kad si načeo, ne možemo da se ne dohvatimo i naše lige i završnice, kao svake godine kako se završava, na koji način. Mi smo opet... Pa jesmo, mada, znaš, to je sve relativno. Recimo Litvanija koja je manja zemlja od Srbije, ali je zaista košarkaška zemlja i ti kao još u Litvaniju, ja sam bio, kad je bio Kaunas, sad Final Four, mi smo bili tamo i zadesili smo se u Viljnusu, kad je bilo polufinal Lige šampiona i to ono City Real, ono, ceo svet gleda. Ono, to niko ne gleda tamo, znaš, mi seli, pošto smo čekali, koferi su nam se nešto izgubili i trifa kao, ajde, sednemo negde, ono, znaš, niko bre to ne gleda. Mi popili pivo, čekali kofere, pogledali mi malu utakmicu i otišli, ali zato sutradan u Kaunasu mi nešto šetamo ulicom, igrao se četvrt finala, recimo, litvanskog prvenstva, igraju Ritas Jonava, recimo. Ima video BIM da se gleda. Dakle, šta hoću da kažem, oni imaju ligu od, ako se ne znam, 12 timova. Ja kad sam bilo je 10. Pa nebitno, da. Neki je i 10. Da, moguće sad nešto da se proširi. Četiri kruga. I naše je primjereno da bude 10, 12, ne treba više. I ne može da bude više. A da valja. Ali treba da se napravi. Sad za to treba i da neko uloži pare u Nišu, da neko uloži pare u Novom Sadu. Ali koliko je par uloženo u Zvezdu i Partizan ovog leta? Mislim... I prošlog. Da, ali sad je još više i te pare, ajde da se mnogo ne lažemo, su državne. Mislim... Ne kažem da ne treba, ali hoću da kažem, znaš, ti sad ako daš 10 miliona Zvezdi i Partizanu, ja sad ne znam koje su tačne cifre, ali nisu ni mnogo manje, jer ovi igrači ne igraju za Kikiriki i u Zvezdi i u Partizanu koji su došli, to su mnogo ozbiljni igrači koji su prošli sve i svašta. Da ne analiziramo ko igra za milion i po, a ko za milion i 700 i to. Ali ti, jedan klub u nekom Nišu ili gde god, u Subotici, šta god, on sa milion može igrati u ligu. Ne mora niko to da pokloni, može to da se upakuje, da... Može sve, da, ako hoće. Ako se hoće, ako da. Ako hoće, sve može. Ok, biće sigurno 3-4 kluba iz Beograda, od uvek su i bila. Da li je to Beo Banka, da li je Beo Petrol, da li je ovaj, da li FNB, kako će da se zove, uvek iz Beograda ima Zvezda i Partizan i još tu prateći, ali, znaš, Vršac koji je bio mnogo zdrava priča, šta, nema ništa. Ne samo, nego navodim primer. Tako da, Hemofarm je bio najzdraviji klub u zemlji. Svi su hteli da igraju tamo i... Delom i zbog toga što igraš bez pritiska, redovna plata, lepa hala, normalan grad, sve super, ono, bukvalno kao da igraš u Andaluziji. Sve naprimer. Super, kažem ti, ugasili su mnoge centre. Pa, mislim, ko je ugasio, šta se desilo, ali hoću da kažem, to što je Svetislav Pešić rekao je tačno. Ali može da se igra i bez toga, recimo, evo Sudanci, Južni Sudan, njima je košarka najmanji problem u životima. Ne mislim na te ljude koji su bili na svetskom prvenstvu, nego na prosečnog stanovnika Južnog Sudana. Oni tamo nemaju ni da jedu, pa ih Nil poplavi, pa rat, pa mislim... Jako sam ukapirao, niko i čovjek ne živi tamo. Oni nemaju ligu, nego nemaju teren. Tako je, da. Ali su otišli na olimpijske igre u košarci. Zašto? Zato što svi igraju u Americi, zahvaljujući Lulu Dengu, okej. Okay. Koji daje svoje pare. U Africi, čim dođu neke pare, neko ih smota, on daje svoje pare i svi hoće da igraju, on je doveo i neke NBA igrače i tako dalje. I to je okej, okay. Mislim, to je super. Oni ne da nemaju ligu, nego nisu ni blizu, možda nikada neće ni imati, ali
oni igraju dobro košarku jer su svi ti ljudi negde imaju neke južnosudanske krvi, neke skroz, neko nema uopšte pa igra, ali može da se igra dobra reprezentativna košarka i bez lige. Ali mi zaista ne bi trebalo da se svrstavamo u taj red, jer mi ne bi trebalo da budemo uopšte u priči o tako nečemu. Da. Posebno jer, da ne bude da sam ja sad ne znam kakav protivnik Jadranske lige, ali mi ne profitiramo iz nje nikako. Mislim, ok, Žalgiris će uglavnom osvojiti Litvansku ligu, jer su uglavnom bolji od ovih drugih timova. Međutim, mnogo znači kad igraš protiv Zvezde. Nije mislim da su izgubili. Pa dobro, ali počelo da se dešava i da izgube, pa ih je Čanak bio pobedio pre 2-3 godine na Svetu Belisom. Mislim, počelo je da se dešava i drugačije. Ali to može da počne se dešava samo ako ti igraš na dnevnom nivou sa Zvezdom i sa Partizanom. Tako je. Ali eto, opet smo malo izašli u neke uličice, ali je tako. Zaista je tako i mi i dalje znamo da igramo košarku i dalje imamo trenere koji znaju da naprave igrače, ali moramo da se ozbiljimo. Ali imamo i jedno 4 miliona selektora. To je tačno, da. To jeste tačno, ali to ponekad, znaš, malo sam razmišljao o tome, to ponekad nije ni loše. Jer, naravno, treba to upakovati u neke normalne forme, ne treba biti psihopata i vređati i to, a na društvenim mrežama je to sada omogućeno i vrlo je lako i selekcija ni ne postoji. Ali, verujem da aludiraš na to kako je Pešić bio razvlačen malo i po blatu tokom svega ovoga što je bilo. Znaš kako? Svetislav Pešić nosi deo krivice što smo mi ispali na Eurobasketu. Apsolutno. Svetislav Pešić nosi deo krivice i to solidan što smo izgubili od Italije i ovde. I treba ga kritikovati u tim situacijama. On jeste, naravno, čovek, jedan od najboljih trenera u istoriji evropske košarke i ja sam i sada shvatio koliko su evropski treneri, mislim, ja sam, to je moje mišljenje od uvek, da su evropski treneri najbolji košarkaški treneri na svetu, iako su Amerikanci možda prodali bolju priču. Imaju bolji marketing. Pa, to je njihov problem, ali kada dođemo ovako oči u oči, vide se neke stvari, ali ajde, da bi ti nekoga pohvalio i da bi to imalo neku težinu, moraš i da ga kritikuješ, ali naravno ne moraš da ga nazivaš, ne znam, srpskim Bajdenom i tako tim stvarima, nego malo da se to, znaš, da argumentovano bude. I Svetislav Pešić nije na isti način vodio ekipu protiv Italije i protiv Litvanije. Svaka čast što je on za 4 dana uspeo da preokrene celu situaciju, možda su i igrači uticali na to i tako dalje. Ali je činjenica da je Srbija igrala za 60-70% bolju košarku protiv, možda i za 100%. Jer na što je meni tu najviše zasmetalo? Što, ok, mi gubimo od Italije i dolazimo sutradan na trening. I Pešić izlazi, sve ono njegovo nasmejan, sve super i kaže, pa dobro, Italija je bolja reprezentacija od nas. I kao, mi bi mogli da učimo od njih nešto, kao, znaš. I čak pominje istoriju. I sad meni tu čekaj bre. Aleksandar Nikolić je 70. godine bio trener Varezea. 70. Bio 3 puta vezano šampion Evrope sa Varezeom. I nismo mi učili od Italijana nikada. Učili su oni od nas. Da neke stvari ipak postavimo. Ti kad pitaš Dina Menegina, on uvek kaže, dobro, klali smo se mi, ali uvek mi izgubimo. Mislim, jednostavno, tako je. I ja sam Italiju gledao, nažalost, na svim utakmicama na ovom mundo basketu. Oni su igrali jako lošu košarku. Oni su se mučili sa Angolom, izgubili su Dominikane, mučili se sa Filipinima. Sa Puerto Ricom posle toga opet loša košarka. U ovom razigravanju, Bože, sačuvaj košarka. Bukvalno katastrofa. I ne možeš da mi kažeš da su oni bolji od nas. Ili bar i da jesu, to ne da ne možeš da priznaš, nego ni govor. Jer to je ono o čemu smo pričali. To su oni, ali ovo smo mi. Oni čak i mogu da budu bolji, ali to nikada ne smemo da priznamo.
a ovo ne da nisu bolji nego. A dobro, poznavajući Karija, on ali je to je, znači, on je sam imao svoje izašao, motive. On je imao svoje motive, ali mene to zasmetalo u tom trenutku, posle smo mi pričali, ovaj, sve super, ono, Bog zna kako, ali i sve se dobro završilo. I neka on priča šta hoće, ako ćemo mi biti vice šampioni ili šampioni sveta, ali meni je to u tom trenutku, možda je on bio četiri koraka ispred, pa tu vrlo moguće, jer on jako iskusan čovek, jedan od onih trenera koji jako dobro zna, poznaju psihologiju ljudi i to mu je jedan od glavnih aduta u njegovoj trenerskoj karijeri, ali meni je to bilo onako malo nepotrebno. Što sam i otvoreno govorio. I onda posle ispade ovaj, jedna čudna priča, pošto u toj hali gde se igrala završnica ima jedan ogroman hodnik kroz koji ne mogu da prođu svi, nego samo mi koji idemo na komentatorske pozicije i još tu ovi što rade i naravno igrači ili treneri. I ovaj, mi smo obično imali uključenja sat vremena pre utakmice, onda to Marin i ja završimo, što imamo i onda malo možemo da odmorimo, da prošetamo. I u oči četvrt finala ja tu srećem ovaj, selektora, koji ima tu neku svoju rutinu, onako, da li, mislim čak da se on malo tu istezao, onako malo da gimnastika želi nima da bude sam tu. Aha. Ali ovaj, stekao sam utisak da mu nije bilo žao što me vidi, ja to tako kažem, i pričali smo mi po 2-3 minuta u toj, bile su dve situacije. I ja sam jako kritikovao i njega i reprezentaciju posle Italije, jer znali smo, znao i on, znao sam i ja, znali smo svi da ćemo demolirati Dominikansku republiku, jer smo i gledali tamo, mislim, OK Towns, neke živi zdravo, to nije košarka koja može nas da ugrozi. I, mislim, svima sam pričao da će biti 30 razlike, kao pa možda njih krene, šta da i krene, ljudi ne znaju da igraju košarku, mislim, ne igraju, to nije za njih timski, to je za njih individualni sport, a mi takve gazimo, a pritom nemaju dovoljno talenta, nema veze. I, kažem, ja sa selektorom pričam i sad tu neka priča i jako srdačna, sve super i to sve, njemu je zasmetale su mu kritike, ali i Srbije od nekih ljudi i tako dalje. Mislim da nije teško ni detektovati od kojih ljudi koji su ga možda malo i neutemeljeno, malo i vulgarno ovaj, kritikovali, ali dobro. Svako ima pravo da radi šta hoće. I ništa, završi se to, rekao, srećno, srećno, ništa, pobedimo mi to, sve super. Ono, kako. I uoči polufinala isto. A ja stvarno, mislim, nisam išao tuda da bi ja sad njega nešto uhodio, nisam ni znao da on može dođe dotle uopšte i šta, znaš. Isto se desi u oči polufinala, isto priča, isti razgovor i sve, Bog zna kako, isto šamaranje. I u oči finala se nismo našli. I eto, kako se to završilo. I onda posle u avionu, nisam ja, selektor je bio tamo odvojen, ali pričao je sa Marinom, kaže, te Plavšić oči finala, nismo se videli i eto, izgubili smo finale. Mislim, ja ne verujem u te stvari i u te ovaj, vrađbine i u te rutine, da. Ali, svakako zanimljivo, ali eto, desilo se tako. Ali hoću da kažem, vrlo moguće da Svetislav Pešić više ne može da bude na istim talasnim dužinama, jer je on 2,5 puta stariji od igrača koje trenira. I da oni nisu bili ni rođeni kada je on već bio šampion sveta i Evrope i tako dalje. Ali da je napravio ovde rezultat, jeste, i da je i njegov doprinos veliki, naravno da jeste. Kako će to izgledati u perspektivi, šta će biti, ne znam, ali čovjek je odradio posao. Mislim, rekao je olimpijske igre, težak zadatak, s obzirom na okolnosti i na slabiji sastav koji smo imali i na to da je ono 8 reprezentacija iz Evrope jurilo to, i to mnogo ozbiljnih reprezentacija, a mi odosmo, oni ne odoše uglavnom. Tako da, znaš, na kraju, ko je kako igrao, šta se dešavalo, kada dođe rezultat, bilo je igara kada Srbija nije igrala dobro ili Jugoslavija pa je osvajala. I moje mišljenje, recimo, ja kada sam 2002. gledao taj Indianapolis, ono pijan na ulici sa drugarima, mene nije zanimalo kako mi igramo košarku, mi je li bilo bitno da Gurović zvekne onu trojku preko ruke koja je nerazonska skroz, ali je dao.
i kraj priče. I ja sam posle, kada sam ono, postao novinar i malo ozbiljnije počeo da pratim košarku i da pratim i igru i kako ko igra, ja sam stekao utisak da mi ni tamo nismo igrali ništa posebno. Ne da nismo igrali ništa posebno, nego je bilo kao, šta je ovo? Ali bilo je da se zapitamo, znaš, kako će da izgleda. Dođe Bodiroga, ubaci tamo šta treba, dođe Gurović, ubaci šta treba i doviđenja. Da je Aleksa preokrenuo Nemce ovo u finalu, iako nije na nivou tih Bodiroge i tih igrača, ja bi odmah svrstavanje, jer on bi sam to okrenuo. Vidim, onda se i držao, pa dao nam nadu da će to da se završi. Napajamo se iz njegovog agregata, da tako kažem. Ne, neverovatno, bukvalno neverovatno. I nije čudo što je sad postao omiljeni sportista u Srbiji. Zaslužno. Zaslužni građani, ali stvarno šta je radio dečko, to je... Čekaj, vratit ćemo se na finale. Spomenuo si Marina, da ga ne preskočimo. Koliko je tebi olakšavajuće što je on bio tu pored tebe? Da ste I te kako. Mislim, čovjek koji dugo godina u košarci poznaje to sve, drži u malom prstu. Znaš kako, jako je bitno. Marin je vrlo elokventan čovjek, vrlo obrazovan. Nije tu pitanje ni samo košarke, nego generalno i pogleda i toga što je proputovao ceo svet nekoliko puta i što je sarađivao sa većinom tih igrača koji su na terenu. Znaš, ovaj mi bio na kampu pre 30 godina, ovaj mi bio na kampu... Njemu su treneri sada bili na kampu pre, znaš, bukvalno, ne znam, RJ Barrett se zagreva čovek na polufinalu i prilazi mu je kao šta ima, znaš, ono... Nije mala stvar da se tako blago izrazim. Tako da, jako smo dobro sarađivali. Sad ono, pred kraj je bilo, kad se ja počeo da urlam, on je poslovično miran čovek, ima taj gospodski stav i gospodsko držanje. I apsolutno mu stoji, on to i jeste. Ali, znaš, malo bilo ljudima ko vidi ga, ovaj hoće da uskoči u teren, a ovaj smiruje, što možda nije bilo ni loše u tim situacijama, jer... Evo, mislim sad, ono, kad Bogdan trči onu kontru i kad se ide u finale i to sve, ide time out. I sad, kada Bogdan to radi, ja plačem. Znači, kada on polaže loptu, ja počinjem da plačem. I kada se to završilo, to kad sam nekako dovršio te dve rečenice, idemo na time out, ja ne mogu da se smirim. I vraćamo se, ostalo su još 2,5 minuta do kraja utakmice. I kada smo se uključili, ja sam samo rekao, Marine, i isključio se. I on je tu nešto malo pričao, dok ja još malo dođem sebi. I onda je bilo ono, ne znam, Bogdanović, Avramović. Znaš, ono, daj samo da se ova utakmica završi, ne mogu. Znaš, glupo je, ajde, malo se, znaš, da ne mogu sad da cmizdrim u prenosu, ajde, znaš, ima emocija, sve to lepo, ali daj čoveče završi prenos, znaš. I dobro, malo sam se ja tu smirio i uspeo da privedem kraju, ali znači, kad je neko i tako iskusan i tako smiren, sad njemu je ovo svetsko, ne znam ko je po redu, ono, u raznoraznim svojstvima. Znaš. Tako, negdje smo bili zajedno, pa je rekao neku brojku. Ma kažem ti, bukvalno, svi ga znaju, sve, on čovek je čovek košarka i jedan pravi onako košarkaški ambasador u pravom smislu reči. I onda mnogo je značilo, posebno u tim kriznim momentima, da tako kažem. Ali naravno ne samo tada, nego generalno mislim da smo se dobro i dopunjavali, da su ljudi to prepoznali. I mislim, ja njemu sam to rekao tada i meni je to mnogo značilo. Moja prva košarkaška utakmica koju sam komentarisao u životu, kada sam počeo tek da radim na sport klubu, meni su davali tu sve i svašta. Ja sam se tu pojavio kao pratim sport, volim sve, ali... težio sam i insistirao da mi daju košarku, ali tad su bio Sport klub 1, Sport klub 2 i nije bilo mnogo košarke uopšte da se emituje, a bilo je već ljudi koji su to radili i došlo jednom u trenutku da ja radim, tad smo imali ACB ligu, imat ćemo je sad opet, KHSOL Sevilla, lokalni derbi, ne, Unikaha KHSOL zapravo, i ja sam dobio sam tu utakmicu, on je termin u 12. I radio ja utakmicu, sve super, ja se spremio, ono, sve gori. I ta utakmica će ostati upamćena i jako teškoj povredi printezisa,
koji je te sezone igrao za Unikahu, išao je u kontru, zakucao, pao sa obruča, mislim da je ključnu kost bio slomio, bila katastrofa, ono, ušla nosila 45 minuta pauze, baš je bilo ono, vanredno. I nebitno, i završava se ta utakmica, sve super, ja dolazim sutradan na posao, ono, ja klinac, ono, tek počeo radim, i Ilija Kovačić dolazi i kaže, imaš pozdrave. I ja rekao, kaže, gledali, ima ljudi koji su gledali utakmicu, pozdravite Marin Sedlaček. I kaže, da samo tako nastaviš. I ja sam to njemu sada pričao i njemu je to naravno bilo jako simpatično i dobro vidi, kad si početnik, znači ti ta podrška. Kako ne znači, mislim, znaš, Marin je, kad je on sa Šarenim radio prenose, to u 90-ih još bilo. Tako da, znaš, ono, ja sam njega stvarno od uvek uvažavao, nevezano za čovjek. Znaš, kad vidiš, jako je bitno u ovom poslu da ti ljudi veruju. Čak i kad lupaš gluposti, ja ti veruju. A ako ne lupaš, onda je utoliko bolje. A ima i kad ti veruju, a lupaš gluposti. Dešava se i to, ali to je neki poseban nivo. Ali jako je bitno da ti veruju i ja sam stekao utisak, znaš, ljudi ovde gledaju kao vidi ga ovaj urla, kao, znaš, zanimljiv je, ono. Ali je jako bitno i ono što je pre urlanja, između urlanja. I mislim da tako privučeš ljude, a urlanje je samo, ono, još dodatni kuriozitet kada dođe do toga. Ali ovo nije bilo, ono, ima i komentatori, posebno možda u Americi, to ima tu dosta izveštačenog tog glumatanja. Da, da, da. Ovde da. Nije bilo glumatanja, zaista. Ja to ni ne volim, nije ni primarno. Čista emocija. Ovo je baš bilo ono, baš čisto. Sve što se čulo i videlo, zaista je tako. Nemam ništa skriveno iza toga. Zašto me sad zanima? Finale, vi ste tamo pored te terena, gledate kako, šta se dešava. Jeste imali vi neku informaciju ili ste videli po licima da Milutinov i Bogdan imaju neki meni problem? Meni iskreno, posle sam pričao sa njima, iskreno, kod Bogdana sam malo primetio. Delovalo mi je da nije onako na zagrevanju one najobičnije vežbe sa kondicionim, uglavnom što se rade, ono, neka istezanja, ono, ko na fizičkom što se rade. Nešto mi je, jako u tom trenutku sam samo rekao sebi, dobro bre, ono, znaš. Ne maliriš. Da, ali nekako mi se učinilo da nije 100% i kasnije su rekli da li je nešto, da li je zbog hrane nešto. Vidi, u Manili 20 dana biti zdrav je jako, jako teško, baš teško. Jer klima, vrućina, hrana, mislim, oni su bili u dobrim hotelima, mi smo bili u odmaralištu, ali oni su, uglavnom, se vodilo računa o njima jako dobro, ali opet i pored toga, znaš, ti si negde daleko, već dugo, znaš, i Fibino to takmičenje, 32 ekipe koje se igra u 15 dana, svaki dan se igra, dođeš ko izduvan balon do tog finala i to je sigurno sve uticalo. Meni je, kažem, ja nisam znao, iskreno, nisam znao, jer su svi oni to verovatno i krili. Mada to za Bogdana se nije ništa krilo, nego je on u trenutku kada je već počeo da se zagreva, neki su rekli, vidi Bogdan nešto slabo i šutira, ne može da pogodi, ne znam. Mada on je prvo poluvreme igrao fantastično. Da, da, da. Ali u drugom nije mogao se oslobodiš udara koliko ga je davio. Nije mogao primi loptu uopšte. Ono. Vidjelo se da, znaš, vidim, izlazi Bogdan, rekao, nemamo ni Dobrića, skraćeno rotacije, rekao, gde sad vadi, mislim se, gde sad vadi Bogdana, nije, ali, znaš, ono, kad glavni igrač ekipe, pa šutne 3-4 puta, pa promaši, pa ga onda izvučeš malo da ga odmoriš 2 minuta, se on resetuje, pa da ga vratiš opet. Ne, on je šutno na koš, 6-7 minuta i kao, ajmo napolje, vidiš da, ali ćutiš, znaš, kao, nadaš se najbolje, gde sad pričaš o prenosu, kao, šta je ovo, znaš. To može posle da se analizira i delovalo je da nije skroz to bilo kako treba. Milutinov u finalu, ako ćemo pošteno, nije se vidio od nemačkih centara, nadigrali su ga. Opet ali kažem, bila je informacija posle toga da ima neki problem. Da, on ima povredu lista, ako se ne varam, i da je bilo pitanje da li će uopšte igrati. Ja da, kako se počela utakmica i ja sam bio oduševljen njegovim nastupom kako je on odigrao svetsko prvenstvo. Dolazi finale, najbolji centar na svetskom prvenstvu. Dolazi finale,
čovjek maši nešto što jest. Nije za njega. Nije, jest. Ne mogu povežem te promašaje i te poteze koje mislim, on uradio. Mislim, ti si bio centar, pa jako dobro. Zato mi to... Pa ono, znam, sve znam. Mislim, pri srcu, što bi se rekli, pa teško jeste, mi je palo. Vidi, vidim da nešto ne funkcioniše kako treba. Ti momci znaju koliko, kako se osjećaju u tim trenucima. Znaš. Meni je se Jović prisjećao, kada smo se vraćali avionom, pa malo pričali, Stefan, kako je on odigrao finale 2017. On je izvrnuo zglob u polufinalu i to je bilo lopta. Njemu je doktor Radovanović direktno u loptu ubrizgao injekciju. I rekao blokadite, što bi se rekao. Konkretno. I rekao mu, u oči zagrevanja protiv Slovenaca, i rekao mu, znači, ti sad možeš da igraš. Kada budu počeli da ti trnu prsti na nogama, odmah, istog trenutka izlazi napolje. Wow. Jer može sve da ode dođe ovola. I on kaže, negde, ne znam koji je, on je malo igrao u finalu, kaže... to je to. Jer možeš da pokidaš sve živo. Da, da, da. Ne jer osjetiš. To je kao da ti je neko amputirao nogu, ne osjećaš ništa. Znači, nema... Tako da ljudi znaju koji je to red veličina. Znaš, kao vidi ga, ovaj neće da igra. Kao, igra finale i sad kao neće. Ili Dobrić što se povredio. Da. E, kako je stanje sa njim? Pa nje, on je... Nisu, ja, dok mi sad ovo radimo, ja ne znam, oni trebalo je da mu rade magnet po dolasku u Beograd. Verovatno su odradili. Ja kada smo ulazili u avion, njegova ta noga je duplo deblja od ove druge bila. Da. Mislim, ja znam jako dobro Ognjena Dobrića, on bi dao apsolutno sve što može da je mogao da odigra to finale. Koja god blokada i šta god može da se ubrizgao. Ne, ono je baš izgledalo užasno odvratno, izgledalo da. I videlo se odmah da od toga nema ništa i nažalost to nas je, mislim, to je igrač iz petorke. Igrač koji je mnogo bitan i, znaš, ono, nije Dobrić, onaj, ne znam, lupan ko J.C. Carroll, pa to je taj tip igrača, pa će da pet trojki i samo to radi. Ovde on čuva protivničke playmakere, njima su bekovi glavni igrači, znači Wagner i Šudra su glavni igrači. Drugo, napadački učinak njegov je bio jako dobar na ovom turniru. Treći je Dobrić, ne plaši ničega, on obožava takve utakmice, ono, znaš i sam kako ide uvek u meso direktno. Takav igrač ti baš treba. Ne, čak i da je mnogo gori igrač od svega navedenog, a iz rotacije ti je... Fali rotacije. To mora neko da zakrpi, mora tri igrača da zakrpi po 7-8 minuta. I ovako smo sa 11 igrača. I ovako smo kratki. Da. I onda, a drugo, ti si nešto napravio, neki plan. Taj plan više nema. Ulazi Vanja, pa mislim, Vanja igra odlično, ali hoću ti kažem, znaš, mislim, znaš, svi to znaju, nema, ne treba biti mnogo pametan. Jasno je da nas je to baš ozbiljno poremetilo, pa to sa Bogdanom, pa Milutinom. Sad, čak i da su oni skroz zdravi, vidiš da, znaš kako, mi smo protiv Litvanije i protiv Kanade odigrali, znaš kako sam ja to video, protiv Italije smo odigrali katastrofa. Nismo odigrali pet napada kako treba. Pet na pet. Ono što smo iz tranzicije davali svaka čas, pretrčavali smo ih na odbranu i to, ali pet na pet kad se igra, ja sam bio, gledam, rekao, mi nemamo nikakvu igru. Nemamo igru pet na pet nikakvu. Nemamo rešenja, nemamo... No što Milutinov je stano očigledna, ne može da budeš košarkaški trener da vidiš da Milutinov u prednosti protiv Melija i Polonare. I pri tome ne koristiš. Aj, ništa, ne igraš pick and roll centralni, ne igraš dole niski post. Znaš, kao, probaš jedno, dva put, to ne prođe, i kao, je, znaš, kao, šta ćemo sad? Bio je problem tu, i baš loše, i nekako, kao, ova ekipa, šta radi ovi ljudi? Znaš, sve naopako. I Bogdanu su mnogi zamerili, pardon, Bogdanu su mnogi zamerili Italiju. Ja mu uopšte nisam zamerio Italiju, ja sam mu zamerio Porto Riko drugo poluvreme, jer je bio nervozan. I uopšte nije insistirao je da se razigra. A ono 30 razlike sve jedno, znaš, ali on tad baš bio zapeo. I tu je igrao iracionalno. Međutim, protiv Italije on nije forsirao, nego nije bilo ničega drugog. I taj kao, znaš, Bogdan može jedan na jedan da igra i može da šutne iz bilo koje pozicije. Pa, znaš, kao bolje onda igra jedan na jedan nego neko drugi. I ispromašivao se, okej, okay, ali... Mislim da on nije bio uzrok, on je bio posledica. Znači, nema igre, daj da probam.
Nije... Mislim, on je šuter, on mora da... Pa nego šta će, ko će, znaš. I meni je to bilo okej, okay. Naravno, kritike i to sve, jedan od 13 trojke, Bogdan, on dao je najtežu trojku, je dao, on je lakše je promašio. Ali onda protiv, dakle, suština ove priče, protiv Italije sve naopako. Imali smo periode dobre igre, ali većina naših poena i perioda dobre igre je prouzrokovana dobrom odbranom i igrom u tranziciji i poena iz toga. Tu mi pravimo razliku, onda se raspadamo, oni se vraćaju, voda ušima, izgubili smo tri put za redom, katastrofa i doviđenja. Ali ovo protiv Litvanije i protiv Kanade, za 80 minuta košarke, to je kao da listaš košarkaški udžbenik. Sve je kako treba. Znači, ako, ono, znači, oni ljudi koji dugo gledaju košarku, pa pomisli, sad bi mogu da mu gurne na niski post. Ide odmah niski post. Znači, bukvalno, okej, okay, promaši se šut, ispadne lopta, napraviš korake. Mislim, nije bilo nerezonskih poteza, nije. Ja volim da kažem, to je naš način igranja košarke. Znači, igraj košarku kako treba. Igraj kako te je naučio trener kad si imao 8 godina. Znači, ako je nešto ono osnovno, daj da ne komplikujemo. Jer mi to znamo da radimo i naša škola je najbolja na svetu. I nemoj da ništa da bude drugačije, a jednostavno je. I od utakmice protiv Italije, gde mi u pozicionom napadu igramo užasno, do toga da pokazuješ mlađim kategorijama kako se košarka u biti igra, je prošlo 4 dana. I to je svaka čast, to je neverovatno. Kaže selektor Pešić, mi smo ovako igrali i na Eurobasketu, pa su nas pobedili Italijani, moguće. Ja, ima istine i u tome. Pobedili smo mi tamo i neke jake ekipe poput Finske, 30 razlike, ne znam s kim smo još tamo bili u grupi. Ali ovde smo igrali sa ekipama koje, uprkos kolegi Kinezu koji je rekao da kad smo njih pobedili da je sve bilo lakše, realno to su ekipe, znaš, ti ne bi se nikad plasirali na svetsko prvenstvo da nisu proširili. Da, su neke, da ne igraju tamo sa nekim još gorima. Ali hoću da ti kažem, igrali smo stvarno mnogo dobro protiv Litvanije i Kanade, ali, znaš, ljudi gledaju Aleksa Avramović, ono što radi i to, ali ti da bi igrao košarku na taj način, možeš da igraš najviše 20 minuta tokom utakmice. Ne možeš 40 minuta onako da igraš. To je, mislim, pa to je nemoguće, mislim, i ne, mislim, pritom Aleksa Avramović je na ovom turniru uglavnom radio isključivo dobre stvari za Srbiju, a znamo da on ume da uđe u onaj svoj kontraritam i da Željko samo kaže, ajde ti odmori malo, čekamo sledeću utakmicu, čak ne čekamo ni da uđeš opet, nego čekamo sledeću utakmicu. Ne, stvarno. Ali ovde, bukvalno, Aleksa Avramović je igrač, ti znaš da je on na terenu kad uđe u igru. Nema ono kao vidi ga, znaš. Tu ja ne vidi se. Momentalno u meso. Zaleće se u najjačeg igrača protivničkog direktno u njega. Znači, nema. E, to smo mi radili protiv Litvanije, meni se to mnogo svidelo. I to je bila košarka na naš način. Jel Valančiunas najbolji tamo? Ok, gurni loptu na Milutinova, dale, da vidimo malo, da ga probamo, što se kaže. Prvi napad, promaši Milutinova, uhvati ofanzivni skok, koš. Drugi napad, op, poluhorog, koš. Znaš, loše smo igrali odbranu, oni su nas napunili trojkama. Međutim, to je taj, mnogo je bitno, mnogo je bitan način. Nije uvek bitno samo da pobediš, nego posebno kada je naša košarka u pitanju, jer mi to znamo i nema potrebe da prepisujemo. Na treninzima naše reprezentacije od četvrtfinala pa nadalje, 50 plus novinara kada se otvori. Znači, ajde, odbiješ 25-30 srpskih, ali došlo ih još 20-25 stranaca. Svetislav Pešić je na jednoj konferenciji na 4 različita jezika davao izjave. Znaš kako? Znaš kako ja to kažem? Propovedali smo košarku na svim jezicima. Sve mi to, znaš, sve mi to znamo. I nema potrebe da mi nešto izmišljamo. Jer mi to znamo. Samo ajde kako treba. Da. Ok, nekad nema dovoljno talenta, nekad se promašuje, nekad je nervoza, nekad je loša atmosfera, mrziš saigrača, nećeš da mu dodaš, bilo je i toga. Bilo je. Ali sad nije tako. Sad, znaš, ovi momci, malo se to i promenilo. Mislim, ono ranije, ja se sećam, pa i u Kini kad smo bili, ono, ispadnem od Argentine i u narednih sat vremena dobijem 10 poruka, kao ko ne priča sa kim, kao ko se svađa sa, znaš.
Jer mi podrazumevamo da ako smo ti i ja dobri i znamo da igramo košarku, da ćemo mi sigurno da osvojimo zlatnu medalju. Znaš, vidi, mi uvek pucamo na zlato. Pa i treba. I jer treba. To smo, što bih rekao, ovaj ove... kari ovde kad je bio, mnogo se puvamo. I pa puvamo se, ali vidi, u čemu ćemo da se puvamo ako nećemo u košarci? Jel? Pa bolje nego u futbolu. De, tamo se više i ne puvamo, ali ovaj, znaš, ja ne podržavam balkon za srebro, ali onaj balkon koji je bio sada je imao možda skoro najviše smisla od Atine, 95. I podjednaka emocija, jer i Novak... Ne, jaka emocija, jer prošli... Jer zbog Boriše, zbog svega, i vidiš da narod je toliko zavoleo tu reprezentaciju i te momke, pa i toga Aleksu koji je dugo bio nekakav, ne mogu kažem outsider, ali je bio u nekom drugom planu, ono, pa kad je dao trojku protiv Austrije u nekom prozoru da za pobedu, uz Vuk Siranja se radio tu utakmicu, ono, gostujemo u Beču na nekom sajmu, ono, nemaju ni halu, ono, ne zanima ih. I mi igramo egal sa Austrijancima i dođe Aleksa, zoom, trojka za pobedu u Beču. I od tada je prošlo 6-7 godina. I on je postao evroligaški igrač i apsolutno ono, igrač koji zaslužuje da bude tu gde se nalazi. Ali nisu ga opet ljudi dovoljno znali. I ovde sada lansirao se u zvezde. Da se vratim na ovaj doček, nije nevažno. Vidiš koliko je momcima to značilo. I sad mi to gledamo kroz medalje. I mnogi gledaju kao ja, ti dočeci, politički poeni, ne znam, ovo, ono, kao koliko smo mi bedna zemlja, šta nas radi, ono, Nemci nisu ni znali da su osvojili titulu prvaka sveta u košarci i to. I znaš kako, to je donekle i tačno, ali da bi u perspektivi deca igrala košarku i da bi poželjala da odu na prvi košarkaški trening, to mora da postoji. Ne sam doček možda, nego sama ta popularizacija, jer evo ja gledam sebe, ja sam, ljudi su imali prilike da vide uglavnom taj, to moje praćenje utakmica tamo kako ja tamo doživljavam nervne slomove. Ja sam jedini komentator koji je tako to radio, ali ne zato što sam ja sad čudo prirode, nego je nama to mnogo važno. I važnije nego bilo kome drugom. I to sam 100% siguran. I bilo je Litvanaca mnogo i blizu je bio i kolega iz Litvanije, oni obožavaju košarku i sve bi dali da su oni nas pobedili tamo i tako dalje. Ali niko to toliko emotivno ne doživljava kao mi. Ja sam to gledao sad iz svog ugla, ali nisam ja jedini. Pričam sa ljudima, znam kako gledaju utakmice i koliko ih preživljavaju. I ovaj balkon je bio još sa Novakom. Novak se nikada nije toliko rasplakao. Možda kad je Melbourne osvojio sad ovo, kad se vratio, pa ono, kao izgnanik i povratnik. Ali ovo su druge možda, ili bar podjednake suze kao te iz Melbourne. Dobrim delom su prouzrokovane time što je bio okružen košarkašima. I što on iskreno zna koliko im i on daje podršku i koliko oni njemu daju podršku. I taj Novak je odrastao gledajući košarkaške uspehe. Nije odrastao gledajući teniske uspehe uz dužno poštovanje ostalih tenisera, tih Novakovih preteča, da tako kažem. I sve je to izbilo iz njega. I Novak je navikao da ga 20.000 ljudi, ne mogu da kažem mrzi, ali da navija protiv njega. E, ovde je bilo 20.000 ljudi koji su svi njegovi. I to kad je Novak počeo da plače... Da, bilo je. I, znaš, baš je bilo, uf, jer on je od ta 24 Grand Slema koliko je osvojio na 20... Ja sam bio na Wimbledonu 2014. Kad je igrao finale sa Federerom. Mnogi teniski analitičari smatruju da je to najbitniji Novakov meč u karijeri. Zato što je tada pobedio Federera na Wimbledonu u situaciji gde je ovaj bio tad u nekom napunu i to sve. Ja sam sticajem okolnosti te godine radio Wimbledon, nebitno. Malo smo odlutali od košarke, ali nije nebitno za suštinu. Na tom centralnom terenu
kad se igralo finale. Mislim, ne može tenis, bar mene, da te radi kao košarka, jer drugačija je energija, drugačiji je sport jednostavno. Ja sam tamo hteo za tih 3 sata, Novak je, hvala Bogu, pobedio, hteo da iskučim iz svoje kože, bukvalno. Jer ta količina provokacija, mržnje, navijanja za protivnika, on se sprema da servira, oni nešto tamo kašlju i te fore. Napiju se i oni tamo, znaš, pa bude... A Englesi. Ma da, mislim, kao gospoda. Stok. Kao gospoda. Vole da misle da su ali gospoda. Ali Višo, ti si bio tu uživo i imaš bolji uvid u to što se dešava nego mi na TV-u. Pa jeste, mislim, dosta je bitno jer prenosi se, to je interakcija. Meni se dešavalo jer ja sedim, znači ja sam ovde, teren je ne baš da si ti, ali ne ni predaleko. Znaš, desi se, završava se utakmica, Jović izmena, sedne na klupu i, znaš, ono, gleda čovek u daljinu, uhvati moj pogled, uhvati mene i, znaš, kao, a, idemo, znaš, kao. I to je, znaš, ja, znaš sve te ljude, dugo ih pratiš, znaš, ja sam o Bogdanu pisao i knjigu, između ostalog, o tim našim igračima koji su, znaš, znam sve o njima, znam kako su prošli, šta su prošli, znam kako razmišljaju, za većinu njih, kažem, aj ne baš za sve, ali i nekako drago ti bude, znaš, baš je, mnogo je lepo kad se kako to dešava. Kako da ne bude, bre. Ono, i želiš zbog njih, ajde, želiš i zbog sebe, prešao si pola sveta, radiš 15 godina, tako nešto. Važno je i tebi da oni budu dobri, ali pre svega nekako kao jao i kad bi sad ubacio, znaš, ono. Znaš, kad smo se leteli nazad avionom, ono, i svi smo išli zajedno i sad dolazimo na taj aerodrom, na tu pistu gde je ta, ovaj, gde nas čeka Pupin. I srećem Gudurića i on onako, pozdravljamo se i on kao polu sleže ramenima kao, a rekao, brate, vidi. Znaš, to je meni ko moj, ja želim na taj šut uđe ko moj rođeni brado šutira. Znači, tuga je srazmerna radosti koju bi proizveo da si pogodio. Pa zna, ja sam video da ona ulazi, pa rekao, meni, ako uopšte imaš potrebu da se bilo kome pravdaš, a nemoj, meni ne moraš. Znači, stvarno... Šta da radimo? Vidim, ja sam ne, na kraju da rekao, zamereš. Kad je on bacio onu loptu u aut, ono, kad je već ostao skroz bez samopouzdanja i skroz je, ono, ja sam, kad je to sve se završilo i posle 30 sekundi, onako više, i to je onaj trenutak kad sam udario glavom o sto i kad sam podigao glavu, rekao sam, pa šutnije, Marko. Znaš, ono više... E, ali da, tačno očekuješ u tom brate, momentu... Brate, šutnije, gotovo je. To je sve, znači, što treba da sve uradiš. Sve je, nema, gotovo je. Znači, eventualno imamo šansu ako šutneš i daš. Šut je težak i to sve, ali on promašio šut, promašio ono polaganje i uticalo je na njega, znaš, on nije baš, nije hijerarhijski prvi igrač ekipe, pa znaš, i on je toliko dobar momak i tako je odgajan i kroz sve to je prošao da je njemu prirodna reakcija da on sledeću loptu doda. A nemoj da je dodaš, gotovo je. Znači, nema. I da ta lopta dođe do Milutinova i da on da koš, rezonski je da opet šutneš. Šutni trojku, pripali, brate, sa 8 brate, metara, mili. Pa, znaš. Možda, čisti smo posle. Možda uđe, gotovo je. Znaš, ono, već smo udarili glavom u sto. Znaš. E, vidio, približili smo se kraju. Ajde ovako, imaš neku anegdotu iz aviona? 13 sati, koliko si rekao, 14 da. Let? Bilo nešto pa, zanimljivo? Bilo je, ali bilo bi glupo. Nije za okay, tome. Poštujem. Ne, ja. Vidi, mislim, nije bilo ništa da kažeš ono skandalozno. Ne. Meni ne je bilo emotivno priče. Jako kad je Boriša krenuo ovaj, da se javi sa igračima, da oni tu malo provedu vremena, kad je usledio jedan spontani aplauz. To je bila definicija. Možda i najbolja definicija svega što se dešavalo u prethodnih 20 dana, jer Boriša je od tog zadnjeg dela do prednjeg dela morao da prođe taj srednji deo, gde je bio stručni štab, novinar i to, i on kako je prolazio, svi su se onako, vidiš, ide Boriša, i svi se, pošto već se poletelo, jelo se, znači 2-3 sata se već leti,
I ono, ljudi su se malo i opustili, jer tu nema ni mesta, nisu sad nešto numerisana, svi su pustili, bukvalno kao na ekskurziji. Znaš, ono, kad si u zadnjem delu autobusa, to, pa, znaš, kreće, pa kreće zezanje. I onako malo su ljudi, jednostavno, dosta im je Manile i ono svega, naporno se radilo, znaš, i igrači, i novinari, svima je bilo naporno, je, bilo je prelepo, da se razumemo, ali je bilo i naporno. I onda već tu avionu, ne, znaš, ono, malo počinje malo i da se popije nešto i malo, stvarno su ljudi opustili. I prolazi Boriša i Muk. Onako su, i, znaš, malo ljudi ne znaju kako da se ponašaju. Oni su očekivali, jo, pa oni su rekli da je on tamo leži, da li on, znaš, kako, znaš, i Muk. I svi se ovako gledaju i gledaju se jedno 5, 6, 7 sekundi i onda je neko krenuo i stvarno, znaš, leže. Baš je bilo jako lepo pre svega. A onda posle, ono, Bogdan je imao neki zvučnik, Maršalov, neki ono, Bluetooth zvučnik, koji je bio suvo zlato u avionu. Znači, pošto je avion dovoljno veliki, onda jedno vreme se slušao na ovom ekskurzijskom delu aviona, gde su braća Milutinov bili ovaj, DJ-evi. A onda se prešlo tamo napred, gde je glavni bio DJ. Tu je glavno pitanje, pošto interneta nema u avionu. Ko šta ima na telefonu. Ko šta ima u telefonu, ispostavit će se da Karijev pomoćnik Oliver Kostić da je vrlo... Spreman krenuo na put. I tekako. I meni se jako svidio repertoar. Baš je bilo onako lepo. I, za dušu, što bi se rekao. I stručni štab je baš se pokazao u tom delu, ono... baš Marinović, Stojaković, Kosović, Oliver Kostić, baš su ono, jer ruku na srce njima je možda i najteže na takvim takmičenjima, jer oni nisu igrači, ne prazne se u tom delu, ne spavaš noću, skautinzi, da, sve živo. Što tu ima posle, da, tu je posao obave. Katastrofa i nekako videlo se da i njima ono, pao kamen sa srca, ali kažem, bilo je mnogo onako, lepo je bilo. Svi smo se vraćali zajedno sa nekog zadatka i videlo se da je tuga zbog poraza počela malo da popušta i da je počelo da je zamenjuje ponos, koji je prvo osjećanje koje bi trebalo da se desi kada se pomene Manila ikada u istoriji naše košarke, i ne samo zbog 78. nego, boga mi, zbog 2023. I baš je bilo onako kao da se vraćamo sa nekog ono izleta, a dešavalo se na tom izletu apsolutno sve i svašta i svi smo bogatiji za uspomene, možda malo mudriji i svesni težine života i važnosti nekih stvari, ali i pre svega bogatiji za to srebro i za neke uspomene koje... Jer znaš, ja nikada ne znaš da li će ovo da se desi opet nekad i moraš da budeš... Ja kada sam se finalno razočarao i kada sam shvatio da nećemo osvojiti zlatnu medalju, prvo što mi je palo na pamet je, Bože, da li će se ovo, znaš, nekada ponoviti, da li ću opet biti na ovakvom mestu, u ovakvom okruženju, da li je ovo bilo to, pa možda više neće nikad. Nadajmo se da nije tako, ali lepota tog osjećaja je baš u tome što nemaš pojma kada će da dođe i da li će ikada da dođe. Nick Hornby, evo da zaključimo time, u Stadionskoj groznici, to je fudbalska knjiga, ali ne samo fudbalska, ima taj deo, on govori iz ugla navijača Arsenala i objašnjava kako Arsenal je 89. osvojio titulu na Anfieldu golom Michaela Thomasa. Arsenalu je trebala pobeda od 2-0. A pre toga su već bili skoro osvojili titulu, pa su nešto izlupirali, nebitno. I moraju pobeda 2-0 na Anfieldu. I 1-0 u 68. I u poslednjem napadu, poslednjeg kola na gostujućem terenu iz neke glupe akcije, lopta stiže do Michaela Thomasa i onda je gol. I onda on opisuje kako se osjeća u tom trenutku. Nije bio na Anfieldu, nego opisuje kako je slavio u kraju. I kaže, lepota tog osjećaja je u tome što
ti recimo kažu da je najlepši osjećaj, da postoje dva, tri najlepša osjećaja u životu, ne znam, vezana za seks, za dete, kada treba dobiješ dete, ali ti kad treba dobiješ dete, to traje 9 meseci. I znaš da ćeš da dobiješ dete, Bože zdravlje, i nekako si spreman za to. A ovo od trenutka potpune depresije, ovako, i potpuno druga priča. To je i sa košarkom. Da je Gudurić to dao, možda za mene možda bolje što nije. Jer ja stvarno ne znam. Ne bi mogao da podneseš. Da li tačno bi se skinuo ko? Pa vidi, evo sad kad je već Viško, moj kolega, koga ja najviše cenim od svih komentatora i najviše nekako je bio od početka kao i neki moj mentor posle Litvanije, mi šalje poruku, kaže, ovo je bilo kao sve super, Marko vidi, brate, meni ovo bio san. I sad onako dopisujemo se, više ne znam, ni ispražnjen sam, rekao, ako meni ovo bio san, ako slučajno uzmemo neku titulu, ima go da se skinem u hali. I on kaže, vidi, dokumentovano. I šalje i poslao je dalje našem direktoru i naš direktor je naravno to prosledio u našu tu neku grupu internu koju smo imali tokom prvenstva. Tako da, u suštini, obećanje je postojalo, ali nikada nećemo saznati da li bi bilo ispunjeno. Čekamo sledeće takmičenje. Približili smo se kraju, imam ovde još par pitanjeca za tebe. Kratko ćemo ovako. Ajde, iz svog radnog iskustva i sad koliko dugo pratiš košarku i sve što si uz košarku, daj nam neki savjet za mlade igrače. Za mlade igrače ili... Igrače. Igrače? Da, kako ti to vidiš? Pa znaš kako, promenili su se glavni ciljevi. Ovi momci i dalje koji su tu, njima je glavni cilj bio da igraju, mnogima od njih, nije im bio cilj da idu u NBA, nego igraju za reprezentaciju. I sve dok je tako, meni je to super, ali ne kažem da je pogrešno težiti NBA-u. Mislim, tamo je najbolji igrači idu tamo, najbolji ugovori su tamo, najbolji uslovi su tamo, to je jasno. Definitivno. Ali treba slediti sve ove momke koji su ovo napravili i koji su gradili i treba se ugledati na njih. Mislim da je to možda, mislim da nema boljeg saveta od pratiti stope ovih momaka recimo koji su bili ovde. Da, tu nema apsolutno ničeg pogrešnog u tome što su oni prošli u svojim životima i šta im fali. Mislim, naprotiv, baš su carevi. Samo treba da budu svesni toga koga hoće da prate. Pa jeste, znaš, ima u ovoj ekipi momaka koji su striktno, pa i taj Nikola Jović koji je NBA projekat, da tako kažem, ali sam je rekao da je posle ovih 15-20 dana bolji čovek, bolji igrač. Ja i dalje mislim da više košarke kao igre može da se nauči u Evropi. A da individualno i fizički ipak naravno tamo, jer posvetiti, samo oko tebe ima 5 ljudi koji se bave. Apsolutno. Mislim, ti to jako dobro znaš, ne moram tebi da objašnjam, ba, mislim, znaju i ljudi, nisam ja sad ništa otkrio, ali je tako, mislim, samo je pitanje afiniteta, ali ja bih više voleo, lično, kad već mene pitaš, onda ja mogu da kažem, da mladi momci koji počinju da igraju košarku, a verujem da će ovih dana mnogi početi i da su možda poželili da zaigraju tu košarku i što zbog balkona, što zbog Alekse, što zbog Bogdana ili bilo koga drugog, da će težiti da budu, da se ugledaju na ove momke koji su ovde bili i njima sličnim, naravno. Pa sad vidi, moja generacija isto dočekivala je njih na ekspres skupštine, balkona, pa jesu, sve i oni su nam bili neki... Da. Pa imaju, što bi rekli, rol modeli kako da. I šta treba. Imaju na koga da se ugledaju, zaista, baš imaju, u svakom pogledu, ne samo ko želiš. Mnogo je bolje kad tražiš nekog uzora u svom čoveku nego u nekom LeBron definitivno, Jamesu. Definitivno, nema potrebe. Da. Baš nema potrebe. Ovi su ti tu, bliži su ti.
Razumem zašto se Filipinci lože na NBA igrače, ali mi ne moramo, mislim. Nema potrebe. Da, imamo ih u svom dvorištu. Ma da. Koliko hoćeš. Izvoji mi jedan, ajde, najbolji moment iz Manile. Ispričao si kako jeste ovu, da kažemo, lošiju stranu, daj neku lepu stranu. Šta? Nevezano za košarku ili... Nevezano za košarku. Čekaj, pa... da, to jeste bilo olakšanje, mada tamo, ajde, kad nema tople vode, nije ni toliko strašno, jer onako si se kuvaš po ceo dan. Šta je bilo? Pa bila je proslava ozbiljna. Bilo je proslava i pre toga, ali ja nisam prisustvovao. Ali posle polufinala je bila ozbiljna proslava u jednom lokalu gde je bilo jedno... 200-tinak Srba, možda. Da, koji su generalno dolazili na utakmice i to sve zakupili su jedan deo gde se puštala srpska muzika, gde su svi bili ono, u elementu. Veseli. I ono, pošto je to bilo, već su se i proširili i komentari i ljudi su preslušali i ono, kad sam ušao tamo, bukvalno osetio sam se kao košarkaš. Nije da ja patim od toga, ali je bilo mnogo lepo, stvarno. I lepa atmosfera i ljudi su toliko bili srećni i baš je bilo super. Ono. Kad kažeš ušao si tamo, on se setio aerodroma, aplauz na aerodromu koji se dobija. Pa bilo je lepo i to. E, tu sam već gledao malo da eskiviram, jer ja sam znao da igrači idu iza mene, bukvalno 30 sekundi da bi trebalo da izađu. I bez obzira što je to lepo i što sam ja proživao neki svoj san i što je bilo super zaista, i da se razumemo, meni je milo što su ti ljudi skandirali moje ime i to, ali nekako nisam želeo da nešto bude, da ja nešto tu pokušavam da se grebem za nekakvu slavu, niti je to potrebno, ne želim to, jer su ti ljudi došli zbog igrača, nisu došli zbog mene. Ok, super je što sam ja tu, a vidi ga ovaj, super. I verujem da je i to bilo od srca apsolutno i velika zahvalnost tim ljudima i zaista je bilo prelepo, ali sam ipak u tim trenucijama gledao da mahnem, da ne budem džukela, ali samo da se sklonim, jer znao sam da, jer je dogovor bio da oni izađu za 30 sekundi i rekao daj samo da ono... Da je uhvatim svoje. Da ja se sklonim, da i ono, postanem ponovo samo novinar. Za kraj, najteže pitanje. Si spreman? Nisam, ali ajde. Ali nema veze. Napravi mi... petorku igrača omiljenih tvojih. Inače... Tako je da su naši odavde, što bi se reklo, s ovog područja. Jel moraju da budu aktivni ili... Ne. Ne moraju. Što bi se reklo, možda kreneš od Kića i Praje na ovamo. Pa neću, krenem od Kića i Praje ne zato što ih ne cenim, nego jednostavno nisam ih gledao. Gledao sam snimke, ali nisam nikada bio na njihovim utakmicama. Pa Teodosić i Bodiroga su tu sigurno. Odmah, ono, prvi pikovi na draftu, što se kaže. Prvi put sam se, evo, sad je ceo narod mogao da vidi kako sam se rasplakao od sreće. Prvi put sam se rasplakao od sreće kada je Milan Gurović ubacio trojku Amerikancima. Tako da Čiča ulazi u petorku na suze i na emociju. Sad, mislim, uhvatio sam ovako, verovatno bi možda u nekim drugim okolnostima bili neki drugi parametri. Ko bi još mogao sad ovako... Pa mora da bude Aleksandar Đorđević, zaista. Apsolutno, jer ono... I ne samo to što je radio kao igrač, nego i kako smo... I posle, kad je bio selektor reprezentacije, nekako... Kad vidiš Saleta Đorđevića, ono, čoveče, znaš, ono, pa pričaš s njim malo o košarci, pa ono, baš nekako... Gospodin čovek. Ma Soli Đorđević, mislim, da ne idemo dalje. Mislim, možda nije kompatibilna petorka, ali tražio si pet igrača. Nema veze, primali smo ovde prošli sve visoki, tako da... Da, tražio si pet igrača, daj nekog centra, ajde, mada sad se igra small ball, uglavnom. Ko bi to mogao da bude još... ne mogu sada da se setim. Pa neka tu bude ipak Vlade Divac, zato što
ono, Divac je bio možda prva prava globalna institucija kada je naša košarka u pitanju, ono. Divac je bio Divac. Pa Divac je bio brand, ono, tamo, u LA-u ga gotive, čujem, ne znamo, DLA, nemamo pojma, ono, Divac tamo Blaze sa Magicom, kao, znaš, ono, da baš je bilo Divac, čovječ. Pa Divac, da ti kažem. Ne Dik moramo da, da analiziramo Dikija. Tako je, Dik je bio nekako, Diki. Znaš, je, nije, on nije uvek bio najbolji igrač, ali je uvek bio nekako najveći igrač. Nekako nije moglo da prođe to bez njega. Ma kako, mislim, on, znaš, kad dođe, pa, eto. Mislim, petorka nije mnogo inventivna i nije mnogo, znaš, sad nisam izmislio toplu vodu iz Manile. Ali, ovaj izbor. Ali dobro. I da. Drago mi je da, da si ovaj sastavio. Zamolit ću te za jedan autograf ovde. Tako može, je. Ovo je jaka lopta, moram tako da, je. Moram skupćemo da primetim. Skupćemo potpise, aukcija će posle biti neka u pitanju i za loptu. Moram da primetim. Vlada, daj, molim te, zamolim, nisam vino obezbedio ovde. Napravio sam propust. Ne znamo ni ideja, tu je. Slobodno. Izvini na cimanju. Nemoj mi zameriti. Bravo. Hvala. E, a ovde imamo od naših prijatelja Matijaševića Tri doline. O, hvala lepo. Tako je. Hvala lepo. Da ohladiš i da uživaš. Hoću, hvala. Ozbiljno, dobro. Što sam stariji, sve više volim da pijem vino. Pa to, što bi se reklo, ko pihtije ide s godinama. Pa jeste, još nisam ušao u pihtija fazu, ali, ali naginjem, naginjem. Tu, tu si, vreme. Hvala ti mnogo na izvrnom vremenu. Nema na čemu. Meni je ovo nekako tako brzo prošlo, pitko je bilo. Nisam mnogo moram ni da te pitam, tebi pa dobro, to ide savršeno. Da, da. Znamo se, znamo tako se. Tako je, da. I priča je onako baš lepo, brza, prošla. Ja sam uživao slušajući. Hvala ti na, na priči koju si podelio sa nama, sa gledalcima. Nadam se da će i oni uživati, biti zadovoljni. Želim ti, kako se zove, uspeh, što je, radni uspeh u ovoj sezoni koja sledi. Da, bit će Evroliga jaka, da. Boga mi ozbiljno ove, ove godine. Vratila se što se rekao JCB Liga, je li tako? Da, bit će JCB Liga, tako da bit će zanimljivo uvek i uvek biće ima. Posla. Bo, bit će, ova Evroliga će stvarno biti i sprema, sprema se i onako jak, da kažem, projekat. Pratit će se to na jednom jako ozbiljnom nivou, tako da verujem da će publiku. Evo, ja uživati. Imam, kad se viš, sad ću da iskoristim priliku već. Nadam se da će ovi tvoji da gledaju tamo iz, ovaj, sa, sa ove tvoje televizije. Platili su prenos, prava, sve. Ja bih molio samo taj studio koji pravite da malo onako ima neki dress code, košulja, kravata, da to malo upriličite, onako dignete na jedan viši nivo. Prenesi pozdrave kogod je u pitanju. Pa tamo, evo, preneo si. Evo to, da, nadam se da će neko da iseče to, da, da prosledi sport klubu. Molim vas, ljudi, platili ste toliko para za tu Euroligu, daj malo taj studio, makar malo neki dress code da se zna kako mora čovjek da se pojavi pred kamerom. Toliko od mene. Još jednom, hvala ti mnogo, želim ti svu sreću, hvala i vama, dragi gledalci. Kao što sam već rekao na početku, aukcija za ova dva adresa i dalje u toku. Bićete informisani kroz opis videa. U pitanju je humanitarna akcija, tako da ko je voljan da se priključi, izvolite. Još jednom, hvala puno i vidimo se sledeće srede. Pozdrav!